dan, poštovani gledalci. Ovo je emisija posle ručka. Ako ste već ručali, to je dobro, pošto bi vas možda ova emisija od toga odvukla i rekla nemoj da ručaš ono o čemu ćemo pričati. Ako ćete tek da ručate, ručajte slobodno. Mi smo bezopasna emisija, samo upućujemo neke stvari da malo bolje razmišljate o njima. Evo nekoliko pitanja. Da li više volite kockast paradajz ili okrugli? Dobro, kockast je možda bolji da se lakše se slaže u gajbice i u frižider, ali ne znam kako se slaže u stomaku, naravno. Ovih dana se pojavila na YouTube-u jedna fotografija koja je uzbudila javnost. Paradajz na kome piše, ne jedite ovaj paradajz, njegova kora je otrovna. Ja ne znam da li je to istina ili nije, još nije potvrđeno da li je to snimljeno, ali je zaista pominjuće. Jelena, da vidimo ko su naši gosti. Dakle, shvatili ste, poštovani gledalci, o čemu ćemo pričati. Dobar dan i od mene. Prvi gost, profesor Miladin Ševrlić, agroekonomista. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledalcima i srećna Vaskrsna nedelja. Hvala. Dobro, dobro. Mi smo dobili od vas jaja, svi ste dobili, ali tako? Da, da, da. Uroš Davidović, autor emisije Bolja zemlja. Dobar dan i vama. Dobar dan. Ja sam jeo malo tog paradajza. Ostaje ove posledice. Je li onaj kockasti ili si nije da glavi odrilo? Onaj okrugli hoće da sklizne, onaj kockasti. Da, da. Ivice su mu ne znam. Kako god, evo, prešao sam sa domaćeg na uvozni i odmah posledice. Da, da, da. Domaćeg još nema. Nema domaćeg. Pa Božu, nisam ga ni jeo, eto zato. Iskušenje je bilo veliko. Naše dame, Gordana Šurlan Momirović, genetičar. Dobar dan i vama, dobrodošli. Hvala. Emilija Stefanović, Dunav Soja, Međunarodno udruženje za bezbednost i visok kvalitet proizvoda. Dobar dan i vama. Dobar dan. Nisam Jelena odgovorila, koji ti više voliš, onaj kockasti ili okrugli paradajz? Ja volim, Vanja, onaj paradajz koji je najmanje savršen. I koji lepo miriše. A šta to znači? Savršen je onaj koji je nesavršen u stvari, je li tako? Nesavršen. Slažemo se potpuno. U jednostavnosti su velike stvari, je li tako? Profesor, da li vi verujete ono što se pojavilo na YouTube ovih dana? Ili je to neko ubacio? Postoje različiti pristupi tome, ali je pre svega zabrinjavajuće da uvoznik nije reagovao tako dugo. I to je za mene najviše... A zašto mislite da bi nije reagovao kada nismo sigurni, nije rečeno gde je to snimljeno? Ne, bez obzira on kao uvoznik, budući da je na deklaraciji stajala njegova firma, bio je dužan da reaguje i da blagovremeno informiše javnost o čemu se zapravo radi. Druga je stvar sada hemijsko ispitivanje tog proizvoda na bazi uzoraka preuzetih od fitosanitarne inspekcije itd. Ali u svakom slučaju stvorena je velika uzbuna među građanstvom i ja mislim da bez obzira na uzroke, da je to dobro da počnemo da i preispitujemo šta jedemo. Jer ovde u komšiluku vašeg studija, u dečijem vrtiću Mala sirena na Dunavskom keju, na ulazu stoji moto koji je napisala njihov guru za ishranu dece, gospođa Anđelka: ako se ne zna ko je otac, hrana je... Hrana u tanjiru je majka svih bolesti. Lepo rečan. Da bi i deca razumela. Aha, mislite da deca razumiju? Da. Ne, ona kaže da je ona napisala u jednom radu i ja nisam mogao da nađem preko interneta da je to nečiji drugi autorski tekst. Gospođe Anđelke, hvala, čak i ako je citirala. Kako god, lepo rečan. Uroše, veruješ li ti da je ono zaista istinito? Što se pojavilo ili ne? Naravno da mi kao poljoprivredna emisija koja pre svega, pa u neku ruku mogu da kažem, i zastupamo interese srpskih poljoprivrednika, apsolutno smo protiv uvoza bilo čega. Što se tiče uvoza gotovih proizvoda, uvoza hrane, naravno, repromaterijal je druga priča. A koju si hranu jeo, izvinjam se, uvoza? Malo nasjetka, salatica. Malo mi trokiraš. Od paradajza trokiram, tako je. Ali budimo realni. Znači, jedna je priča, znači mi uvek podržamo više domaće. Zemlji se proizvodi fantastična hrana i to tako treba i da ostane, zdrava hrana. Međutim, čovjek je uvezao taj paradajz. Samo budala bi stavila na kutiju obaveštenje o tome da je hrana mutra otrovna. Znači, sve da je on bio jedan nesavestan trgovac. Možda čovjek i jeste, ne znam ko je uopšte u pitanju. Dakle, recimo da je on bio nesavestan trgovac, recimo da ima, recimo, kažem, ne kažem, ne tvrdim to za njega, da nije imao neke visoke moralne norme vezano za prodaju povrća inače u Srbiji, ali kao trgovac apsolutno je besmisleno da uzmeš da uvezeš taj paradajz, čak i da je stvarno otrovan i da to napišeš na deklaraciji. Logičnije bi bilo da uvezeš paradajz koji je možda lošeg kvaliteta pa da to prećutiš.
A ne da to još deklarišeš. Znači, skoro će nam biti kao ovaj pisanje, kupite ovo ili ovo jeftinije zato što je otrovno, a ovo kupujte, to je prava hrana. Znači, da objasnimo, vezano inače za taj paradajz, gro paradajza, najviše se u Srbiju veze iz Albanije, iz Grčke. Iz Grčke, da. Tome je Grčke nešto malo bolje kvaliteta od albanskog paradajza i ma šta naši poljoprivrednici rade. Baš smo snimali, imat ćemo sad u emisiji jednog sjajnog bostandžiju, razvođača Bostana koji radi to perfektno, postavlja Bostan u niske folije i sve ostalo. Đubri odlično štiti Bostan i sve što treba. Ali jednostavno, mi ne možemo da proizvedemo toliko rano kao što oni mogu zbog klime. Oni to uglavnom rade, proizvode veoma rano povrće, prodaju ga na našem tržištu i nije problem kada taj paradajz, kada taj krastavac ulazi onda kad ga mi nemamo. Problem je, odnosno, pardon, kad ga mi nemamo. Problem je kad ga mi imamo, kad mi proizvodimo paradajz i krastavac i on može da uđe uz vrlo malo kontrole, bez ikakvih carinskih barijera, pri tome, pogotovo ako ulazi na crno iz nekih trećih zemalja, preko nekih čudnijih graničnih prelaza ili kako god, gde mi imamo slabiju kontrolu. Dakle, to je ono što treba da brine potrošače. Što se tiče konkretno ovog paradajza i deklaracije na njemu, naravno, kažem, ponavljam, osim ako čovjek nije potpuni, da ne kažem idiot, on to ne bi napisao sve i da je to tačno. Ali, profesor, samo još jedna mala napomena. Postoji jedna veoma simptomatična stvar. Dakle, on je to ili neko, ako je to zaista tako, zalepio za gajbicu. Neko je to zalepio. Znači, mene ne brine to što ja znam da je to verovatno budalaština vezano za taj paradajz. Mene brine što da li onda bilo koji drugi paradajz gde piše da je kora zdrava i da je upotrebljiva, koji se uvozi u Srbiju, da li taj paradajz odgovara standardima i da li je to ono što bih ja zaista jeo. To je ono što je, znači, ako deklaracijama ne možemo da verujemo. Ako tako može da neko objavi na deklaraciji šta god hoće i da nema posle reakcije ili kako god, onda to važi i obrnuto smere. Dakle, možda i uvozni paradajz koji nije deklarisan da sadrži ili limun ili banane ili jabuke ili kruška. Znači, ne moram da kupujem banane i limun, imam ga već u paradajzu, ili tako? Da, sve u jednom, tri u jednom, sve paradajz, limun i banane. Tako da to je problem više što takve greške prosto ne smije da se dešavaju i što potrošači u Srbiji, prava potrošača, su na niskom nivou. Dakle, morali bi o tome pre svega da razmišljamo, dakle, u tom smeru. Konkretno, za tu šaržu paradajza ja ipak sumljam da je on različit od nekog drugog paradajza koji se uvozi, koji ja lično, recimo, ne kupujem. Dok god ne stigne domaći paradajz. Šta je, profesor, treba se nešto? Pitanje je da li je deklarisanje izvršeno u zemlji proizvođaču, pa je uvezeno sa deklaracijama uvoznika, ili je vršeno ovde. To je takođe... Ja kao član odbora za poljoprivredu u Skupštini Srbije ću zahtevati da ovo bude posebna tačka dnevnog reda i da fitosanitarna inspekcija, čak i vlasnik uvozne firme, budu prisutni na sednici i da javnost bude obaveštena detaljno, pojedinačno kako je. Da li je fitosanitarna inspekcija prilikom granične kontrole tog robnog kontingenta koji je uvezen vršila i snimanje ambalaže, onda je u tom slučaju morala da snimi i deklaraciju na toj ambalaži i tako dalje i tako dalje. Ali osnovni suštinski problem u Srbiji jeste što mi ne koristimo naše raspoložive resurse. Što smo se prepustili u uvozničkom lobiju. Samo malo da vam kažem. Nema zemlje u okruženju koja ima toliko geotermalnih izvora kao što je Srbija. A taj energent je najveća stavka u strukturi proizvodnje ranog povrća u plastenicima i staklenicima. Od Vranjske banje preko cele Mačve do Jošaničke banje sa temperaturama preko 70 stepeni na izlazu. Zašto mi ne izgradimo naše staklenike tu? Zašto, recimo, u Jošaničkoj banji se ne izgradi staklenik koji će da proizvodi povrće tokom cele godine za goste na Koponiku? Pa kako da ne? 78 stepeni izlazna temperatura. Otiče u prirodu. Seljaci šure svinje na tom izvoru. Šure svinje? Da. Kako vam kažu, ali mu je potrefio vodu, to kažu kad se šure svinje. Emilija, poražavajuća činjenica je možda da mi ne znamo da čitamo dobro deklaraciju. Da li je to negde naš problem? Šta je to ja da sam se našla u toj situaciji, da sam došla da kupim paradajz? Možda ne bih ni obratila pažnju da nešto piše na njemu. Naše udruženje, kao jedno međunarodno udruženje koje se bavi upravo, da tako kažem, podrškom domaće proizvodnji, pre svega soje, se svakako zalaže za transparentnost tržišta.
i smatramo da je informacija koju plasiramo potrošaču od izuzetne važnosti. S tim u vezi jeste možda prisutna činjenica da nedovoljan broj potrošača obraća pažnju na same deklaracije. Sa druge strane, upravo zbog toga postoje dobrovoljni standardi kvaliteta, kao što je i standard kvaliteta Dunav soja koji je naš standard kvaliteta koji omogućava jednu dodatnu komunikaciju prema potrošaču i dodatno informisanje potrošača o kvalitetu proizvoda koji on konzumira. To i tamo isto ima sitna slova treba čitati. E, tako. I sitna slova treba uveć čitati. Tako je. Kao kad uzimate stambeni kredit, ista stvar. Ista stvar. Ovo je kredit koji može da vam obori život ili nabori, ili tako? Pa jeste. Suština naše oznake jeste upravo u tome da sitnim slovima piše hranjeno sojom poznatog porekla i kvaliteta. Uh-huh. A sad ovako, jedno pitanje koje se uvijek nervira. Za GMO ili protiv GMO? Pa, znate šta, ja kao genetičar nisam protiv GMO-a, ali ne znači da sam za GMO u Srbiji. I za zloupotrebu, znači, moramo... jel? Molim? Niste za zloupotrebu, ima zloupotrebu, jel tako? Kako, u kom smislu? Pa u tom smislu se pretera, recimo. A ne, nema zloupotrebe. Ali jednostavno, znači, nove tehnologije treba koristiti, treba raditi sa takvim materijalom. Ne moramo mi odmah da koristimo, ali u svetu se koristi i ja nisam protiv primene genetički modifikovanih organizama za ishranu. Stoke prvenstveno, a posle se i ljudi hrane. Znači, ta tehnologija se razvija i to će biti tokom sledećih godina sve više i više razvijeno. A što se tiče ovog proizvođača, pošto ja nisam bila tu jedno 7 dana i ne znam o paradajzu šta se desilo, ali ja mislim da je taj trgovac koji je ponudio taj paradajz, ja bih pre rekla da je on nepismen. Moj zaključak je nepismen. Ako je on mogao neko da je nalepi tamo i da napiše otrovan paradajz... Ne, otrovan je samo korak. Pa dobro, mislim, znači da on ne zna da pročita. Pa kakav je to trgovac koji želi da proda nešto otrovno? Znači da smo do toga došli da nam trgovci ne znaju da pročitaju deklaraciju. A da ne kažu... Korak nije za ljudsku upotrebu, a nije napravljeno da je otrovan. Korak nije za ljudsku upotrebu. Da, šta bi to značilo? Bacite svinjama ako imate. Ako nemate, onda nikom ništa. Ne vojte, svinje su zaštićena životinska vrsta. Ne, vi ste rekli malo pre prvo životinjama, pa onda čovjek. Zar opet ne unosimo preko životinja u sebe to? Znate šta, mi jedemo hranu, ja to stalno objašnjavam, mi jedemo hranu i jedemo gene tih biljaka ili životinja, genetički modifikovanih životinja. I stalno ono što govorim, ta hrana se prerađuje u našem želucu, u našim crevima, razni enzimi seku DNK tih biljaka i životinja do nukleotida. Znači, do nukleotida, to su najmanji sastojci DNK. Znači, tu ne bi trebalo da bude nikakvih problema. A šta ste mi rekli? Čekajte, recite mi, ne bi trebalo ili ne sme da bude? To je vrlo bitno. Šta, ne sme? Ne, pa vi ste rekli ne bi trebalo, to je ipak mogućnost. Ne, pa da vam kažem, pa vi pojedite jabuku koja je puna herbicida i pesticida, je li tako? Možete dobiti kancer, a možda i nećete dobiti. Znači, ne bi trebalo. Znači, ne bi se, smatram da jedan gen ne može da promeni našu DNK. Onda, pogledajte, mi jedemo ono što stalno ponavljam. Mi jedemo paradajz. Da li mi postajemo paradajz? Mi jedemo svinje, svinjsko meso. Da li mi postajemo svinje, kokoške? Znači, mi jedemo njihove gene i mi nismo postali. I to jedemo sve njihove gene. A ovde je samo jedan gen izmenjen kod genetički modifikovanih organizma. Imamo nekoga na vezi, pa ću vas pitati. Ja što ni jede. Evo, izvolite, dobar dan. Halo? Halo? Izvolite. Čujemo vas. Znao sam da se uključim u razgovor vaš. Uključili ste se. U programu, ne znam. Jeste, izvolite. Zovem... Halo? Čujemo vas. Pričajte, čujemo vas. Zovem od Velikog Gradišta. Proizvođač sam 40 godina paradajza, paprike, krastavac, višnja i ostalo. Dobro. To što ste zbunili
sa ovom, ja i štampu uzimam svakog dana i vidim da ste napravili, a vidim da ima ovdje i učenik ljudi oko toga. Dobro, šta ste htjeli da pitate? Prvi put sam 74. godine dobio iz Grčke. Da. Dobio sam preparat, ovo što je pomenut za nas, Ektrel. A, Tetrel, dobro, to je ovaj, dobro. Pričat ćemo o tome malo kasnije. Za brzo sazrevanje, jel? Znate što, ostavili ste... Sad čujem samog sebe. Ostavili ste... Slušajte. Ostavili ste uključen televizor, pa smeta... A posle toga sam radio... Molim vas, ja sam od 8 do 15 hiljada na otvorenom radio. Hvala. Mi smo znali... Hvala vam zaista što ste zvali... Mi smo znali da izađemo na tržište u to vreme i da Makedonce koji su prvi izlazili, oni su se vatali za glavu, jer oni nisu znali šta to radimo mi. A šta smo radili, nisam razumeo? Ja tvrdim da je Ektrel u količinama koji je dozvoljen, jer 40 godina sam ja jao isto taj paradajz. Nikome ništa u mojoj porodici ili bilo. Čak sam posle i svima u selu prijateljima rekao, ali kasnije. Da. Hvala vam što ste zvali. Ne vredi, ostavili ste televizor uključen pa sami sebe slušati. Znate o čemu priča, gospodin? Znate? Da, da. A hoćete malo da objasnim koji nisu razumeli. Ektrel, ovaj... Dakle, to je... Hemijska substanca koja pospešuje zrenje ploda i daje crvenu boju. Pa on kaže da su to radili naši pre... Ali postoji karenca, pa znači ako se poštuje karenca, određeni period posle korišćenja toga, ali problem što naši ne koriste. Ali da se vratimo na GMO, ja bih hteo da iskoristim priliku da pitam koleginicu Šurlan, zašto u Svetskoj banci gena u Norveškoj ne postoji ni jedan GMO proizvod koji je deponovan? U banci gena, proizvod. U banci gena se čuvaju semena biljaka, naročito ovi, da, semena biljaka, znači ne genetički modifikovanih, nego prirodnih resursa. Da, zato i ne postoji. Zašto bi bio, prosim? Da, zašto bi bio? Zbog razloga. Što bismo deponovali nešto što znamo napraviti? Da. Banke gene da sačuva za budućnost nešto što je dragoceno, što je priroda stvarala. Da, a ovo će se kasnije... To je jedno pitanje. A drugo? Sada prilikom, posle prodaje, pod znakom navoda, Monsanta Bayeru, Monsanto je kupio novu tehnologiju za koju tvrdi da ima 4 nove karakteristike u genetičkoj modifikaciji. Prvo, da je jeftinija, što je profitni interes kompanije. Drugo, da je 90% preciznija nego prethodna generacija GMO. Onda možete misliti kakva je bila prethodna generacija GMO ako je ova 90% preciznija. Treće, da može da se primenjuje u genetičkoj modifikaciji biljaka, životinja i ljudi. Pazite, i ljudi. Šta znači to? Ljudi, šta bi značilo? Da, ljudi. No, to može biti korisno. Molim? Da, može. Kako da ne. Znači, i... To su nove karakteristike, nove generacije genetički modifikovanih organizama koji će ući u proces proizvodnje Monsanta. I prvo da objasnim gledalcima šta je reče o svetskoj firmi, ili tako koja... Da, Monsanto je prodao portfolio svoje dosadašnjih generacija genetički modifikovanih organizama. Svoju tehnologiju su prodali. Da, a kupio je novu tehnologiju sa američkih instituta i fakulteta, za koju kaže da je 90% preciznija nego... Bolje od one prethodne. Znate u čemu se odnosi preciznost? Ne znam o čemu pričate i ne znam o kojoj tehnologiji pričate, ali pretpostavljam da se preciznost odnosi. Znači, kad se ubacuju geni gde želimo da izvršimo modifikaciju, mi onda ubacujemo u biljku i ne znamo na koji deo biljke će se ugraditi, u koji deo genoma biljke će se ugraditi, a sada će verovatno editovanjem gena novim tehnologijama
izvinjavam, pa se to misli na čoveka, ubaciti geni tačno na određeno mesto, još preciznije. Ja sam zato rekla, ovo je budućnost kako će se vršiti selekcija. Znači, ovo su tek neke novije tehnologije, bit će još novije. A ono što hoću da vam kažem, što se to na čoveka i na životinje odnosi, znači, čovek će se tako lečiti. I na taj način, bolesna deca koje se rađaju sa genetičkim malformacijama, znači sa mutiranim genima, moći ćemo da ispravimo te gene i tačno ugraditi na mesto ili pored tog gena koji je promenjen i mutiran. Imamo nekoga na vezi, pa ćemo... Ali ja nisam sad sigura da vi to pričate o toj istoj tehnologiji. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Htela bih da prvo pitam gospodina Davidovića, koji ja imam slično prezime, ali bez ić. Dobro. Da li je bio nekad u Obrenovcu pa da pogleda otvorena polja i onu strašnu radioaktivnu prašinu sa tenta? Mi pričamo bajku o zdravoj hrani kod nas, a o lošoj hrani van naših prostora. Govorite... A drugo pitanje je za gospodina Ševrlića, jel? Jeste. Ja nisam ni za ni protiv GMO, a iskreno rečeno nisam ni u toj oblasti da se nešto mnogo razumem. Ali nešto mi interesuje. Amerikanci su poznati po tome da jedu onu trash hranu. Brzu hranu, da. Jeste, i da koriste mnogo GMO. E sad nije mi jasno kako to prosečan ljudski vek u Americi je 80 godina, a kod srpske braće Rusa koji to ne koriste 66 godina. Hoćete to da mi objasnite? Okej, rekli ste pitanje, sad sam ja htio vas nešto pitam. Na koji vi način to osjećate, o što ste rekli, dakle, o termoelektrane? Jeste vi već došli do nekih saznanja, da li postoje neke istraživanja? Ne, učenica koja živi u Obrenovcu, koja kaže da oni nikako ni tu salatu, ni ništa ne koriste za svoju upotrebu, nego donose na pijacu ili u Beograd, ili u sam Obrenovac, a za sebe koriste u staklenicima, znači gde je zatvoreno, gde ne može ta radioaktivna prašina da dođe. Ujutru, kaže, kad ustanu, to kao puder da je bačen po. A da vas pitam, jel biste vi uzeli pre kockasti paradajz ili okrugi? Ja bih najradije uzela volonsko oko. Volonsko srce, da. I da nije armirane. Kako kažu ove seljaci, kaže, uzmite kod mene, nije armirane. To je unutra onaj sa onim belim. Znači sorta, tako se. Hvala vam što ste zvali još za gledalce u buduće. Kad pozovete, isključite zvuk na televizoru, jer onda gubite komunikaciju. E, mogu da vam kažem da mi se dopada, jako mi se dopada kako je gospodin pričao. Znači, malo više logike da govorimo, da koristimo. Znači, lepo, tačno, ljudski vek je produžen, a Amerikanci koriste genetički modifikovanu hranu. Nije bio gospodin, nego gospođa. Imala sam malo, alt je bila glas. A gospodin, dobro, izvinjavam se, onda sam ja možda gluva. Ja sam mislila da je gospodin. Znači, lepo je rekla, kako to sa korišćenjem lekova, sa korišćenjem hrane proizvedene na ovaj ili onaj način. Znači, ljudski vek se produžava, zdraviji smo, duže živimo. I možemo da se... A sad, da li ćete jesti kockastu lubenicu ili ćete jesti okruglu? To je samo u načinu razvića. Ali lepo za priču. Ali nije GMO. Znači, ta lubenica nije GMO. Pa nemojte da plašimo narod da je GMO. Znači, jednostavno možete da radite. Kad bismo promenili boju te lubenice, onda bi možda možda... Uroš, izvinite, ako mogu samo da se oključim. Da, mogu bih ja da odgovorim dok još imam glas, dok ne budete na pitanje ove gospođe. Dakle, što se tiče tenta i Obrenovca, možda me prosto govorim ko Vladan Batić. Iz Obrenovca. Daleko bilo. Daleko bilo, da. Ali to me je sad podsjetilo na Obrenovac. Dakle, tent je ugradio filter. Situacija je tamo mnogo, mnogo bolje nego što je bila pre. Dakle, što se tiče zagađenja, svaka ruda, uključujući ugalj, koji nije ruda, ali sve jedno, sadrži neke količine, male količine radioaktivnosti. To nije toliki problem. Na ono što odlazi, to uglavnom odlazi čađ. Problem je u jalovištima i postoji čitav program kako se ta jalovišta saniraju. Problem eksploatacije uglja u Srbiji je mnogo širi. Jer pretpostavlja se da će 50.000 hektara tamo oko Kolubara izgledati kao površina meseca za 50 godina. I to je ono što je mnogo strašnije od tog dima koji se trenutno tamo vije.
jer se ne vrši rekultivacija. Ono što je problem inače u Srbiji, to je što ako želite da struja košta 8 eurocenti i 7 eurocenti, vi morate da eksploatišete jeftin ugalj. A sve to ima svoju ekološku cenu. I dok god tu cenu ne bude spreman da plati, to će biti veliki problem. Nije toliko strašno u Obrenovcu koliko je bilo strašno pre, jer su ugradili pre možda nekih 5-6 godina dodatne filtere koje je finansirala Evropska unija, što je žalosno da neko drugi to plaća za projekte koji smo sami trebali da uradimo zbog zdravstva. Nije žalosno da nam duguju milijarde zbog bombardovanja. Do, to je profesor, ovako političko pitanje. Nije političko, Boga. Neće platiti te milijarde. I bezbednost. Da, treba ih tužiti pa da vidimo šta možemo da dobijemo. U svakom slučaju, znači, nije toliko strašno u Obrenovcu koliko je bilo možda kasnije, odnosno pre, sada ranije, da. Znaš šta se gospođa da kaže, vama nije strašno jer ne živite tamo, vjerojatno to kaže. Da. Na ovoma. Da. Ali, Jelena, izvinjam se, nastavit ću. Imamo uključenje. Interesantno. Ko reče, gospodine? Koji živi u Severnoj Americi. Ja, Severnoj Americi. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ja živim u Severnoj Americi i želo bih da napravim jedan komentar u vezi šta je rekla ova gospođa u šarenoj bluzi. Izvinjam se. Gospođa Šurlan, dobro. U vezi dužeg života u Severnoj Americi nego u Rusiji. Da. A svi ljudi u Severnoj Americi koji imaju para, oni se trude da jedu organsku hranu, a nikako ovu GMO ili GMO, kako je kažete na srpskom. Da. A što se tiče dužine života u Rusiji i Americi, za moj pojam to je jedno veoma nefer upoređenje. Živi se u Americi duže zato što se jede ta otrovna hrana GMO, nego se živi duže zato što je standard života na višem nivou i što ljudi imaju i više pristup lečenju i životu uopšteno. To je dokazano, znači ako je životni standard viši, ljudi duže žive. Naša, kako ona rekla, ironično, ja mislim, naša braća Rusi, pa nažalost, oni ne žive takvim kvalitetom života i vole da popiju previše i tako dalje, tako dalje. Dobro. Kod nas ovde u Srbiji što se kaže jaču kaficu i masniju hranicu i tako dalje, tako dalje. Mogu vas nešto pitati? Ja bih htio da pitam ko ovu gospođu plaća da promoviše tu GMO hranu. Ne, sad ja vas nešto pitam. Vi lično kad birate hranu, kad kupujete, da li čitate deklaracije? Apsolutno, i trudimo se da uvek kupujemo organsku hranu koju možemo da dobijemo, a ako nema organske hrane iz nekog proizvoda, trudimo se da što bliže organskoj hrani. I velika stvar je tamo, kaže, kupujte lokalno, proizvedeno. A još nešto, ste ponuli onu lepu tradiciju Srbije, moja mala baštica pored dva reda paradajza, malo mladog luka ili ne? Pa, nažalost, nema mogućnost za to, a volio bih baš to da imam. Dobro, imate svoje, naravno. Ali šta vredi kad bi vam dali seme koje imamo? Izvolite, pitanje je bilo za vas. Pa ništa, da vam kažem, on kaže visok standard života, ljudi koji jedu proizvode koji su genetički, koji su jele životinje genetički modifikovanih biljaka. Znači, to je standard života u Americi i oni imaju duži život. Organsku hranu ne koriste svi. Organska hrana je jako skupa i to je samo za izuzetno bogate ljude. Znači, a opet, vršene su istraživanja ljudi koji su se hranili organskom hranom i nije pronađeno da imaju neke, da su manje bolesni, da su otporniji i tako dalje, hranići se tom organskom hranom. A Gordana, da vas pitam, rekli ste da se produžio životni vek, ovo što smo malo pre pričali. Zanima me šta ako treba da prođe mnogo veći broj godina da bi se zaista možda videle posledice te ishrane GMO? Da vam kažem, ne može da prođe toliko godina, nije potrebno, zato što je to ugrađen samo jedan gen. Znači, i ja sam vam rekla, DNK tih organizama se seče do nukleotida, do baza. Znači, duži niz godina ništa neće pokazati. Ništa neće pokazati. Jednostavno, do sada se već genetički modifikovane biljke koriste više od 20 godina i konstatovano je da takve biljke nisu štetne. A ko je konstatovano? Izvinjavam se, moram pitati. To neko istraživanje? Nasuprot tome imamo istraživanja takođe eminentnih profesora i to na zapadu,
od profesora, od doktora Arpadija pa do profesora Zeralinija, koji su nasuprot tome dokazali da su katastrofalne posljedice korištenja grečkih. A zašto su toliko velike razlike kod učenih ljudi? Jedan je razlog po meni suštinski, a to je prvo, ko finansira istraživanja. Hoćete reći i klan jedan, klan drugi, jel? Drugo pitanje jeste... Znanje jedno, znanje drugo. Da li se istraživanje... Da li se celokupno istraživanje vrši od strane jedne grupe istraživača ili naručilac naručuje segmente istraživanja od različitih istraživača, pa onda on pravi rezultat kakav njemu odgovara. A ja mogu samo da odgovorim na to. Recite, pa imam uključenje. Znači, prvo da znate da je Evropa i Amerika, to je političko pitanje, to je prvenstveno političko pitanje. Amerika je mnogo naprednija što se tiče naučnih istraživanja i oni su uložili mnogo u nauku. Znači, oni se ne bave tamo naukom radi nauke, nego naukom radi primene. I to je, znači, jednostavno da primene, da imaju normalno i da imaju profit. Pa normalno u kapitalizmu je profit najbolji. Najvažniji. A sad i zdravlje, pa tamo, zato Amerikanci žive preko 80 godina, kaže, standard je visok. Znači, zdravlje imaju dobre uslove života i tako dalje. Znači, ne treba se toliko plašiti, jer će, a sad, za generacije, pa mnogo je štetnije da... Ove istraživanja ovog Mađara iz Engleske i tog Francuza. Francuzi su prvo protivnici Amerikanaca u svakom slučaju. Znači, svaki naučnik može da uradi neki eksperiment. Da li je taj eksperiment tačan ili netačan? To je sada drugo. Znači, taj kolega iz Francuske nije uradio pravilan eksperiment. Profesor Arpadi je u početku počeo da hrani, pa ne možete vi životinju... Zdravi, vi poslije kad ste onako arhineprijatelji. E sada, ja ono što pričam, za primjer, zašto je interesantno? U najreprezentativnijem naučnom časopisu prošao recenziju i nije uradio kvalitet. Pitajte naučnike iz celog sveta. Vi ste još, bilo je da su u Americi veliki broj naučnika se pobunio protiv toga, zato što su ljudi digli glas protiv genetički modifikovanih organizama, a naučnici smatraju da oni nisu štetni. Ono što bih ja htjela da kažem... Dobro, ako se koristi pirinač sa ljudskim genima... Da svako... Molim? Ako se koristi pirinač sa ljudskim genima... To ja... To izvinite, kolega. To samo vi kao agroekonomista možete da kažete. Kao genetičar mi ne možemo da kažemo, niti bismo to radili. A insulin se koristi... Ljudski gen u bakteriji proizvodi insulin i bolesni ljudi preživljavaju. Znači, to je da. Bolesnik se slanku hvata, a zdrav čovjek ne. Ne. Imamo samo na vezi neko, izvinjam se svima, pa da Emilija onda razgovaram. Izvolite, dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite, hvala što ste zvali prvo. Hvala puno vama, pozdrava i svima vašim gostima ovdje Kosmajaca Vidikovca. A jel niste onaj Kosmajac što je jučer oslobođen, ne? Molim. Onaj što je jučer oslobođen tužbe. Je li taj Kosmajac ili neki drugi? Nije. Ja sam sa Kosmaja. Dobro. Htio bih da poznajem vaše goste. Ja sam se bavio tom poljoprivredom. Saslušajte me, pa ću ja da vas saslušam. Da, čujem vas. Ja sam se bavio tom poljoprivredom i seo sam. Sa šeste klase, to važi za gospodina ovoga... što glumi seljaka. Ne glumi, on je profesor. Za njega važi. Sa 80 ari šeste klase. Da. Skinuo sam 6471 kilo žita. Bacio sam 500 kila jesenjog kana 15 i bacio sam prolećne gureje 500 kila na 80 ari. To žito, ono je bilo kao malo sitnije od kafe i sve je to bilo tako, ali je to nije, ovo naše žito i seme neće da uspeva bez đubreta. Kad pitam na Vidikovcu, na pijacu, odakle ti taj krompir, šta je to, kaže organska hrana, vodi me da vidim tvoje đubre i tvoju štalu. A ovog zovu gospodina mladog, dajte mu čašu vode, pošto kašlje, da mu kažem, sinko moj, ne treba nama filter za ođak, nama treba rupa da zatrpamo pepeo.
A, dobro, razumijeli smo se. Hvala vam veliko. Još nešto da kažem, inače kad pitaju za krompir seljake, svi kaže iz Ivanjicu. Tamo se ne kaže iz Ivanjicu. I futoški je kupus, je li tako? Naravno. Sve što dolazi na pijace. Malo kad sam prekinuo sam tebe, Emilija, htjela sam nešto kažem. Jeste, ja sam htjela da iskoristim priliku da skrenem malo diskusiju sa teme, sa aspekta samog zdravlja, ali kao što smo videli, nauka debatuje mnogo. Da. Po pitanju zdravstvenog aspekta i da vratim temu malo na našu poljoprivredu i na naše poljoprivrednike i na domaću proizvodnju. Gospodin upravo govorite. Da, upravo i gospodin govorio kao što Uroš rekao na početku. Činjenice da je naša jedina šansa i naša najveća konkurentnost i naša najveća prednost to što smo mi zemlja u kojoj se proizvodi bez GMO soja. Činjenica, i to je nešto za što se naša organizacija, i kukuruz, naravno, i sve druge biljne vrste. Tako je. Činjenica je da smo mi jedina zemlja u Evropi koja ima dovoljno soje da ishrani svoje životinje. Činjenica je da Evropa uvozi 90% svojih potreba u soji. I činjenica je da Evropa 90% svojih životinja hrani tom sojom. Sačmom, genetičnim modifikovanjem. Pre svega sačmom. Jedini način da mi tu vrednost koju imamo u našoj soji i u našim životinjama i na kraju u našem mesu, mleku i jajima istaknemo kao konkurentsku prednost jeste da te proizvode obeležimo. Da ih obeležimo i da jasno kažemo ovo su domaći proizvodi, ovo su bez GMO hranjeni ili bez GMO proizvedeni proizvodi. I to je, da tako kažem, ideja za koju se zalaže organizacija za koju ja radim. Zato što sumnjaš u GMO ili zato što tamo traže da nije GMO? Dva su razloga. Znači, mi smatramo, kao što sam rekla na početku, transparentnost tržišta i šansa da se da potrošaču da on sam izabere. Ja sam majka, imam dvoje dece. Možda nisam naučnik i nisam profesor kao naši gosti danas ovde, ali ja smatram da ja imam pravo i ja smatram da ja moram da znam šta kupujem i šta ću da dam moje deci. Ja smatram da je za mene jako važno da ja imam oznaku koja će meni jasno reći ovaj proizvod koji kupujete i koje dajete vašoj deci ili vašim roditeljima ili vašim gostima, prijatelji koji na kraju krajeva sami konzumirate, jeste ili nije od životinje koja je GM hranjena ili ne. S druge strane smatram da je izuzetno važno da podržimo naših 50.000 poljoprivrednih proizvođača koji ne mogu nikada da stanu na crtu ili da se takmiče sa brazilskim proizvođačem soje ili sa proizvođačem soje Severne Amerike. Naš posed je mali, naši proizvođači su mali, pogotovo u poređenju sa tim ogromnim proizvodnjama na teritorijama gde su nekada rasle kišne šume, gde se soja gaje u kilometrima, gde se gaje po dve, da tako kažem, sezone u toku jedne godine. Mi nemamo šansu da se takmičimo sa time. Ukoliko mi našu konkurenciju, sa treće strane, Evropa traži bez GMO proizvode. I Amerika traži. Evo, imali smo sada slušalce iz Severne Amerike, koji je rekao svako ko može sebi da priušti, traži organski proizvod, traži bez GMO, traži dodatni kvalitet. Naša najveća šansa je da taj kvalitet koji imamo obeležimo, jasno i glasno stanemo i kažemo, zalepimo etiketu na deklaraciju, napravimo i kažemo ovo je domaći proizvod. I to je naravno jedino moguće ukoliko za to postoji jasno definisan kontrolni sistem koji će da prati čitav taj proizvodni proces od njive pa do same trpeze, što recimo naša organizacija radi. I da na taj način omogućimo potrošaču sa jedne strane da ima mogućnost izbora, sa druge strane da damo identitet našem poljoprivrednom proizvođaču. Jel vi razumete, vi kad dođete u prodavnicu, meso je meso, jaje je jaje, sir je sir. Ako nije obeležen. Ako nije obeležen. Ako mi stavimo našu oznaku i kažemo ovo je Dunav soja, hranjeno sojom kontrolisanog porekla, bez GMO, onda naš potrošač zna. Nećete smeti da stavite bez GMO. Ali ja kažem hranjeno, proizvedeno. Ja ne kažem da je jaje GMO. Niko ne kaže da je jaje GMO. Mi kažemo da je to proizvedeno bez upotrebe genetički modifikovanih organizama.
I to je naša velika prednost. I mi moramo da podržimo naše poljoprivrednike. Njih ima jako... Mi soju gajimo na 230.000 hektara. Zahvaljujući inicijativama kao što je naša, proizvodnja soje u Evropi se povećala duplo. Znači, jedini način da mi omogućimo i da smanjimo zavisnost Evrope generalno, a da ne kažem danas, sutra i naša zemlja od nekog potencijalnog uvoza, jedini način jeste da mi to jasno deklarišemo, jasno obeležimo i stanemo na stranu naših proizvođača i naših potrošača na kraju krajeva. A ko nam smeta da to ne uradimo? Mogućnost. Ko nam to smeta? Smeta nam agrarna politika, odnosno mali budžet za poljoprivredu. Ove godine je 15,5 milijardi manji od zakonom propisanih 5%. Pa ja ne bi išla u kritiku. Ja ne bi išla u kritiku, ja smatram da je to jedan proces. Pa ne radi se o kritici, radi se o neispunjavanju zakonskih obaveza. A ono, ako pričamo, kod nas se ne proizvodi genetički modifikovana soja. Kod nas se ne proizvodi. Mi govorimo o uvozu. A onda mora biti obeležena. Ali ne mora biti obeležena ukoliko je životinja hranjena. Vidite, to nije problem sa zakonom u Srbiji. To je problem sa zakonom u Evropi. Pa svugde. I u Evropi. I u Americi i svugde. Tako je. Pa mi tada, ta životinja je hranjena sojom i ta životinja nema nikakve veze više. I zato u Evropi su se okrenuli, potrošači su napravili inicijativu. Još pre 20 godina, recimo u Austriji. Ta inicijativa je naročito jaka i u Nemačkoj, i u Švajcarskoj, i u Francuskoj, i u svim drugim zemljama Evropske unije. Gde su potrošači rekli, gde se, da tako kažem, industrije stale iza toga i rekli mi hoćemo to dobrovoljno bez GMO obeležavanja. Da mi znamo da li je u nekom proizvodnom procesu korišćen GMO ili nije. Pa vi ne možete meso koje se uvozi. Kako mi znamo čime se ta stoka hranila? Da jedemo, kako jedemo njeguški pršut sa svinjama iz, ne znam odakle. Iz Holandije, da. A se hranjene sojinom sačmom. I to, i šta je tu strašno? Ništa nije strašno. Ja jedem slatko tu pršut, jedno što nema dovoljno onog masla. Evo, ja ću da vam kažem šta je strašno. Što je ta svinja uvezena iz Holandije. Pa dobro što ne gaji nakon nas. Što nije hranjena sojom koja je proizvedena u Srbiji, što nije odgojena na farmi koja je u Srbiji. E, zbog toga mi moramo da dozvolimo dobrovoljno obeležavanje. Zbog toga mi moramo da podržimo našu poljoprivredu i zbog toga mi moramo da našim potrošačima, ja sam jako zahvalna na mogućnosti da budem na ovoj emisiji i da objasnim potrošačima da svakom svojom kupovinom, svakim svojim izborom oni biraju i daju ili ne daju podršku potrošačima, odnosno proizvođačima u Srbiji. Ukoliko kupuju domaće, ukoliko kupuju deklarisanu, obeleženu hranu, ukoliko kupuju hranu na kojoj je jasno da je čitav proizvodni proces u ovoj zemlji urađen, a takvi su recimo proizvodi koji nose Dunav soja oznaku kvaliteta, oni mogu da budu sigurni da time daju podršku našem poljoprivrednom proizvođaču. Imamo uključenje. Imamo uključenje, da, da. Izvinjam se, Uroša, stalno uključenje pred tebe. Tamo da se iskaši, popi vode. Izvolite, dobar dan. Dobar dan. Halo. Da, izvolite. Sve vas pozdravljam u studiju, naravno Vanja, za tebe najveći pozdrav i vaše goste. Nemojte, ovi ljudi znaju više. Ja zovem iz Gornjeg Milanovca. Izvolite. Imam 70 godina, penzioner sam i pravo da vam kažem, za mene je najmerodavnije ono što ja proizvodim, zec i divlja svinja. Zato što imam njivicu pored komšije koja ima puno kukuruza. I dođe divlja svinja i samo jede moj. Neće komšijski. Pasulj, zec, sve moj pojede. A komšijski da pipne neće. A šta komšija ima, nisam razumio? Pa isto ima pasulj, ali neće njegov da pipne. A nije razlika 20 metara. A zašto? Je li njegovo seme možda bilo drugačije ili... Ja imam starinsko seme. A to je priča. Imam kukuruz, imam mesečar krompir. Imam buraniju od pre 50 godina. Znate šta? Moj krasavac može beba da jede. Moje motike sijaju kao platina. A svaka čast. A nema traktora, nema prskanja, nema pesticida, ništa, ništa, ništa. I znate što, naš narod je neobavešten, verujte mi. Da. Ja ponudim neke svoje viške, imam sve što se zabija u zemlji, da vam prosto kažem tako. Imam i borovnicu, i aroniju, i gođi, i oljostvu, i ogrozd, i jagode, i maline, sve vrste moguće, sve, sve. Ali su vaši srećni u kući? Da, da. I moje unuče jede piletinu koju proizvodi koka, koju je koka snela jaje pa je izvela. Onda jede ćurke koje mi gajimo, a posadila sam malo pšenice,
I to znate ko je? Nekadašnje Bankut, kako li se zvala? To je znate. Tu sam pšenicu posadila. I speltu, ali se ništa ne prska. Ta naša njiva ima 50 godina koja nije obrađivana. Nije ništa, bila je zakoroljena. A mogu nešto da vas pitam? Vi znate, kad kažemo GMO-er, znate o čemu je reč? Kako da ne? Da. A da li, zna, da li obični ljudi znaju o tome? Ili mi samo vole... Upravo to pričam. I ja kad imam neki malo višak, ponudim mojim komšijama lekarima, da. Oni, ja kažem, moj krastavac je 200 dinara. Dobro. Oni kažu, pa to je skupo, imaju ti ne napijat. To je strašno. Strašno je što ljudi obrazovni ne znaju za to. Mm. A ovoj gospođi u šarnoj bluzi želim da pojede sve moguće G proizvode i 200 godina da živi. A kad bi jednom probala moj kačamak... Živjela bi 300 godina. Ona više nikad taj GMO ne bi pipnula. Jednostavno bi kazala, ovo je prelepo. Pa ona nije ni rekla da se hrane samo GMO, nego priča, dakle, o mogućnostima. Ali dobro, ali hvala vam veliko što ste zvali. Vrlo interesantna priča. Šta kažete ovaj profesore? Pa ništa, to je ono što je idealno ko ima uslove. Da. Ali mi ne imamo uslove, što da radimo građani? Svak može na terasi da posadi nekoliko struka, paradajza, paprike, pa krastavac i tako dalje u saksijama i da jednostavno oseti pravi ukus. Da, kaže nešto. Domaće proizvodnje. Inače, ko ima plac ili kuću sa dvorištem, dovoljno 40 kvadratnih metara pod plastenikom da obezbedi povrće za četvoročlanu porodicu izuzevajući i pasulj. Nenad Stefanović, novinar i pisac, radio sam nekad zajedno u Dugi, pa radio o Švabama koji su otišli iz Vojvodine. Kaže, oni su uglavnom u onom delu bili istočno nemački. Kaže, tačno je znao koja kuća, kaže, naše Švabe. Obavezno su imali uzd, doneli su ono iz Vojvodine, dakle imaju malu bašticu, da god da su živjeli iza kuće, kaže, ako su imali kuću, a ne u soliteru i bašticu, luk, paradajz, još po nešto. Poneli su odavde, zapamtili kako treba. Jeste vi, ovdje li još nešto kažete? Ja ste vas pitan. Šta vam kažu, pošto sarađujete, to je međunarodno, tako? Tako je. Šta vam oni kažu za nas? Mi kao međunarodno, vidite, naše udruženje je počelo da radi pre 5 godina u Evropi i startovali smo sa nekih 25 članova u Austriji i sada imamo preko 300 članova. Govorimo o svim učesnicima u lancu proizvodnje, znači od poljoprivrednih proizvođača pa do velikih retail lanaca. U Srbiji imamo nekih 20-30 članova, imamo od toga jedno 20 sertifikovanih firmi, ali najveći broj firmi je sertifikovan za izvoz. Zato što postoji potreba i postoji zahtev. A ova jaja K plus, ona su domaća ovde iz Srbije. Ova jaja K plus su domaća ovde iz Srbije. Ja sam kupio jaja, evo, i ofarbala su žena i Snaja. To su ova malo manja što razbijaju ova veća, ali tako? Ne, to su bez GMO. A to su jaja bez GMO. A dobro. Pa koje su sa GMO? Kod nas nema genetički modifikovanih, pa ne. Korišćena je genetički modifikovana soja ili kukuruz u proizvodnju. A pa dobro, da, jedino. Ali to nisu genetički modifikovana jaja i genetički modifikovane kokoške koji su se hranile. Znači, genetički modifikovani organizmi su kad se ugradi gen u tu kokošku ili u to jaje. Znači, to nije ugrađeno. U losos jeste, u svinju jeste. Molim? U losos jeste. Pa sad zavisi koja je genetička modifikacija. I u svinju jeste. Na Tajlandu imate genetički modifikane svinje. To je sada drugačije ako se ugradi. Ali ovde nije ugrađeno, nego su se hranili samo genetičko. Samo su se hranili. Upravo ono što sam pričala, aspekt podrške našim proizvođačima. Vi znate koliko je uvoz jaja, recimo, u Srbiju? Naročito iz Bosne. Naročito iz Bosne. Znate da je u Bosni dozvoljena korišćenje genetski modifikovane sačme? Ne. Pa i ovdje je dozvoljeno korišćenje. Pre dve godine je dozvoljen uvoz u Bosni. Pa da, pa sigurno. I u Hrvatskoj, i u svim zemljama regiona. U Srbiji nije. Inače, ukoliko je jaje proizvedeno u Srbiji, bez sumnje, kao što ste vi rekli, kao što naša pozitivna regulativa... Osim ako nije od ilegalno proizvedene soje koje je genetički modifikovano. Ali to je mali, mali procen. Jedini način da mi budemo sigurni je da uđemo u proces sertifikacije i kontrole. Da je nezavisna sertifikacija na kuće, izlazi na teren, kontroliše... Tu sad dolazimo do sledećeg problema. Da bismo obezbedili prepoznatljivo zdravstveno bezbednije hrane, mi moramo dodatno da platimo. A zašto ne bismo obrnuto radili? Da proizvodi koji su dobijeni na bazi sirovina, koje su genetički modifikovane, da oni budu obeleženi. Neka oni snose te troškove. Pa to tako i treba, a ne ovi koji nisu genetički modifikovani. Apsolutno. A da se podrazumeva da je ono što nije obeleženo, da nije genetički modifikovano. A ako se utvrdi, da ga oderu.
ali ne možete obeležiti kokošku koju se hranila, odnosno svinju hranila sojinom sačmom koja je genetički modifikovana soja. Postoji takozvana sledljivost. To ne možete obeležiti. To ne možete, zato što nije genetički modifikovana. Evo, kolega Uroš je veterinar i zna šta znači sledljivost. Ne. Svaka štitla može da bude sledljiva. Šta to zna? Od kog je grla, šta je korišćeno ispravljeno. Uroš zna, ne može da kaže. Tako je problem. Profesore, sve je tu u redu. Ja se zalažem za jednu stvar. Inače. Pardon, a to je da ljudi imaju izbor. Tačno. Znači, najvažnije da mogu da pogledaju proizvod koji kupuju i da onda, pardon, i da sami odluče. Pa sigurno. I da onda odluče i da kažu ja to želim, ja to ne želim. Što se tiče Srbije, mislim da je jer pravo pitanje za Emiliju. Da li smo mi sve to iskoristili? Dakle, mi imamo fantastičnu hranu, ne koristimo GMO za 90% hrane koje se proizvede u Srbiji. Ali šta je naš problem? Problem je što kada uđemo u radnju, ja ne vidim deklaraciju na tom mesu. Znam da je to meso iz Srbije, da je to jaje, ajde za jaje tu i tamo. Ali za meso konkretno ne. I u principu mi nismo to šansu, to što smo mi, možemo da kažemo ponekad i skupo plaćali, to što nismo GM zemlja, mi to nismo naplatili. Naši seljaci to nisu naplatili. I to je problem. Problem su pare. I uvek su problem samo pare i ništa više. Dakle, ako mi nemamo nikakve koristi od toga što smo ne GM zemlja, šta je to poenta? Mi moramo da nađemo način da imamo koristi od toga. I ja ću se zalagati u emisiji, to je pre svega, znači da mi ostanemo ne GM zemlja. Da ostaneš ti nama živi zdrav posto ove emisije, da se glasi. Imamo nekoga na vezu Uroša. Ne znam, mislim, malo tapam za gledanje. Sad će baš ovaj da se... Glas. Da, pa ne, kaže... Tema je dobra, dobar, dobar ti je, dobar ti je glas ovaj, za poslove, to je najvažnije. Da. Izvolite, dobar dan. A, otišao na zgod. Otišao. Nešto sam čitao neke tekstove uznemirujuće. Kaže, ako pređemo mi na GMO, biljke i ostalo, da se zagađuje zemlja, malo te ne onako prenose se otrovi u zemlju. To istina ili nije, ili su to samo ovako... plaše nas. Pa to se vas plaše. To vas plaše. E sad zavisi ako se koristi herbicid, a da je biljka otporna taj herbicid, ali taj herbicid se koristi i ovako, u običnoj, a biljke nisu otporne i jednostavno uništavate... A šta je herbicid, on uništava šta? Ove korove. Uništava korova, ali i uništi, na primjer. Još nešto uz njih. Znači, uništi tu kulturnu biljku koju mi gajimo. A ako je biljka genetički modifikovana i otporna na taj herbicid, ona će preživjeti, a korov će biti uništen. I po tome možemo da prepoznamo. Još nešto uz korov okolo, da? Ne, pa samo korov. Šta raste još drugo? Pa kažu... Sve što nije genetički modifikovan uništava. Uništava, ja? Jeste, tako je. Na području kišnih šuma su nastale te nepregledne plantaže soje, o kojima pričamo i protiv. Argentina, Brazil. Zbog kojih se mi i zalažemo za diversifikaciju proizvodnje u Evropi, za veće površine pod sojom u Evropi, za... snažniju podršku našim proizvođačima ovde u Srbiji i soje i kukuruza i svih drugih genetski nemodifikovanih proizvoda. I ako mi dozvolite da se vratim na temu herbicida, odnosno tih hemijskih materija koje se koriste u proizvodnji. Čim ubija nešto? Vidite, vi da biste, recimo, naš standard kvaliteta i naša kontrola zabranjuje i, odnosno, dozvoljava samo one hemijske materije, nazovimo ih pesticidima zajedničkim imenom, koji su dozvoljeni na evropskoj listi, koji su sa druge strane na neki način i odobreni od strane Svetske zdravstvene organizacije. I to je takođe veoma važno. Važno je naglasiti da je recimo naš standard kao dobrovoljni standard još dodatno stroži. Recimo u proizvodnji soje, da sad ne komplikujem suviše za vaše gledalce, da bi se ubrzalo zrenje, koriste se određene materije, glifosat, koji, kada se poprska zbog desikacije, da tako kažem, se nalazi, odnosno Svetska zdravstvena organizacija ga je prošle godine proglasila potencijalno kancerogenim. Ukoliko koristi, odnosno ukoliko proizvod nosi našu oznaku kvaliteta, znači da ni ta vrsta hemijske materije u tom proizvodnom procesu nije korišćena.
Reci to potencijalno proglasiti, to znači može da bude, što bi rekli seljaci, može da bide, ali mora znači, jel? To znači potencijalno. Mislim, mi nismo naučno-istraživačka institucija. Aha, dobro, mi se, dobro. Znači, koristimo, odnosno koristimo informacije koje sakupljamo, da tako kažemo, od drugih renomiranih institucija znači, koje su mi aktivne. Ako hoćemo, na primjer, imamo neku zapuštenu njivu i dobro. Hoćemo da je iskoristimo, mi ćemo prvo da bacimo taj Roundup, da uništimo sve korovske zajednice. I tek onda da gajimo ove kulturne, gajne, kulturne biljke. Znači, taj Roundup se koristi već 30 godina. Nezavisno. E sad, zato su Amerikanci i ja sam isto, da vam kažem, protiv korišćenja i hemije i... Ali, na primer, šta je problem u Srbiji? Nisu ti herbicidi, insekticidi toliki problem kad bi se vodilo računa o karenci. Znači da posle prskanja 20 dana ili 30 dana ne smete da koristite taj plod ili 15 dana ili 5 sati, ali kod nas je to nebo. Ne poštuje i ne edukuju naši seljaci. Nije tačno pošto se prosaka, nije tačno sve pošto. Nisam sigurna. E, zato se trujemo od tog paradajza. Znači, paradajz se isprska i odmah sutradan donese na pijacu. Evo imamo nekog donese, ali izvolite. Dobar dan. Halo? Da, izvolite. Dobar dan. Izvolite, čujem. U emisiji sam. Jeste, da. E, pozdrav se u studiju. E, iz Bajne Bašte zovem. Jedno selo kod Bajne Bašte, 40 km. Dobro. Mi smo nezagađena teritorija. U toku dana jedno vozilo prođe ili ne prođe, razumete? Dobro. Sve je prirodno. Pa imao sam želju za Uroša, ako bi ikako mogao da stupim sa njim u kontakt da dođe kod nas u selo da napravi neku emisiju. Dobro, ostavite telefon, to je drugo, a sad ovo u vezi sa emisijom, jeste hteli nešto pitate? Pa, hteo sam sa Urošom da popričam najviše sa njim, jer mi proizvodimo tu organ, dakle ne proizvodimo stari krompir, pasulj, sir, dobro. Kajmak, jagnje, ali nemamo kome da prodamo. To je sad ona druga priča. Ne, ali nije druga priča. Kupujemo proizvode koji se uvoze, koji nisu ni nešto naše jagnje i prase i tele. Ne možemo prodamo koje je stvarno kvalitetno. Zašto? A zbog čega? Koji su po vama razlozi? Zašto je to tako? Nema zadrugarstva. Pa nema ni zadruga, ne postoji. Mi smo granični deo, odgraničimo se sa Bosnom. Tu razumete? Ostavljeni ste sami, tako? A recite mi, je li bila neka inicijativa pa nije uspjela ili... Pa je bilo, ali to nije mislo da podala 40 km od Bajne Bašte. A recite mi, šta se gajite? Sve, krompir, pasulj, sve živo, kukuruz, pšenica, sve se proizvodi, razumete? A jeste probali nekad nešto što je GMO? Pa nije probate tu, recimo, da je luk crni, ali nemaš ga da prodaš, da ga daš za 20-30 dinara, to se ne isplati. Dobro. A mogu li kako da ostavim broj telefona i samo sa Urošom da se čujem? Ostavite gore. Ostavite gore. Ja bih samo htjela, izvinite, da vam kažem o pčelama. Na primjer, su pčele uništene. Sve manji broj pčela. Nemamo veze sa GMO biljkama, znači, a pčele nestaju. Pčele nestaju od hemikalija koje koristimo za prskanje. Znači, nemojte da mislite da se ja zalažem za genetički modifikovane biljke ovde. Ja kao genetičar smatram da je to nova tehnologija, da će se razvijati i tako dalje, da će biti sve savršenije i savršenije, ali kolega je stalno pričao kako su pčele, pa prvo pčele ne idu na kukuruz. Kukuruz se oprašuje vetrom. Znači, o GMO, zašto se ja trušim? Zašto se je zalažem? Zalažem se da o tome pričaju genetičari, da o tome pričaju oplemenjivači, da o tome pričaju ratari, da o tome pričaju voćari, a ne agroekonomisti. Oni zaista nisu ništa slušali o genetici. Pa niste vi ni o ekonomiji slušali, pa ipak držite kućni budžet, a ne muž. Pa dobro, i kod mene drži supruga. Pa znate što, genetika i kućni budžet se znatno razlikuju. Ja mislim da je glumica Ljiljana Flagović u onoj emisiji Revolucija kod Malagurskog dobro odgovorila. Ne mora da bude kvočka da bi znala šta je mučak. Ne. Nema šta da odgovori, jednostavno. Ja samo pričam, znači mi svojom nepažnjom i nečuvanjem svoje spoljašnje sredine, mi dovodimo do
zagađivanje spoljašnje sredine. A mogu da vas pitam, da mi veste, zašto da objasnimo u stvari gledalcima? Zašto se krenulo na GMO, na proizvodnju? Pa krenulo se... Zbog glasnog marketinga. Ne, da li zbog toga ili planiranje, kažu da će nas biti na zemlji možda za ne znam koliko godina, duplo više? Da, krenulo se, to je njihova politika bila koju su počeli da pričaju. Da je, znači, povećan broj ljudi na zemlji i stvarno jako brzo raste populacija ljudi na zemlji, a prinosi nisu toliko visoki. Onda, s druge strane, nije samo da prinos bude visok. Želja naučnika je, na primjer, da stvorimo biljke otporne na sušu. I to bi bilo interesantno da ugradimo gen u te biljke. Ne biljke, što kolega Ševrlić priča, iz čoveka ili svinje, nego iz neke biljke koja je divlja i koja je otporna na sušu i da jednostavno ubrcimo u pšenicu, kukuruz i tako dalje, onda ne bismo imali problema. Znači, to je stalna težnja da se skrati selekcija, proces selekcije, iako još nije skraćen, ali novim tehnologijama zaista će to biti postignuto jednog dana. Ali pazite, mi i kada dobijemo nove selekcije, novi genetički materijal, da li je GMO ili ovaj, uvek će biti problema. Znači, mi ne možemo taj maksimum da postignemo, jer uvek neprijatelj cilja na te biljke. Znači, to su insekti, to su životinje, to su... Znači, ako mi vršimo jako veliku, podignemo selekciju, znači, izvršimo takvu jaku selekciju, onda će onaj neprijatelj jako lako i on da se menja, da se mutra i on se trudi da ostane živ. Znači, ti insekti da ostanu živi i oni će, jednostavno, mi ćemo vršiti selekcioni pritisak na te izazivače bolesti i štetočina kod biljaka. I mi ćemo celog života stalno stvarati nove sorte i stalno se boriti. Da li na ovaj ili onaj način? Evo imali neko na vezu. Izvolite, dobar dan. Dobar dan. Odakle zovete, gospođo? Iz Obrenovca. Aha, dakle, nastavljamo priču od prese. Aha, da. Izvolite. E, da vas pitam. Odakle su semena koja mi koristimo za sve vrste povrtarskih biljaka? Iz Holandije. Iz Holandije? Nije tačno. Jel su ta semena samo za jednogodišnju upotrebu? Imate različite, da li su hibridi ili su sorte, ali hibridi su za jednogodišnju. Ajde mi sad recite. Kao kukuruz. Zašto nijedna povrtarska kultura, počeo od luka, pčela, dobro još luk nekako, ali sve ostalo od boranije do mnogih kultura nemaju prirodan ukus od pre, recimo, 50, 60, 70 godina. To sam htio da spitam ja malo kasnije. Prirodan ukus kao što smo ranije imali, recimo... Pa zato što je sortiment, menja se taj sortiment. I znate što je naš najveći problem? Zašto se nije promenio da bi imalo nešto ukusno? E, pa to je. E, zato što je, da bi bilo ukusno, znači, mi idemo na prinos, vršimo selekciju na prinos, a ne i na ukus. Znači, treba u isto vreme. A, vi idete na količinu, a... Da. E, to je problem. A znate šta je... I na otpornost da duže traje onaj shelf life na policama. Reste, šta ste rekli vam, salatu ne možete pojesti dalje? Ma, da vam kažem nešto. To sve što se proizvodi, tako i kad se kupi, to se... Takvom bedom kupi da ga malo pojedeš i ostalo se sve baci. Ne znam, meni se to ništa ne dopada, a ta prirodna proizvodnja hrane. Šta tu treba, pa ona mora biti toliko skupa? Treba imati stajnjak, treba imati kompost, treba imati prirodnu zaštitu, recimo koprivom, i prskati i zaštiti od raznih štetočina, M prihranjuje biljku i tu, i šta mora biti ta hrana? Tri puta, evo ovde u Obrenovac, jedan čovek nudi, tri puta je skuplja od ove iz Maksija. Šta ima tu? Zna se šta je prirodno gajenje, a šta je... Jel vi kupujete prirodno samo, jel? Ma ne, gde kupujem? Ja izbjegavam, ja idem na Zrnevlje, ja idem na koje kakve druge, recimo, ne znam ni sama iskreno da vam kažem. Jesu financije u pitanju ili razmišljate o tome? Jesu financije u pitanju ili razmišljate? Nisu, a ne, pa normalno, pa neće. Ako on kaže da njegova salata košta 100 dinara,
a ovamo imate za 30 ili 150 ili 300 dinara, ovamo nešto stoji 50 dinara. Pa, ne, pa nisam ja poludala baš toliko. Dakle, pa ja imam platu 40.000. Nemam ja za... A da li vam on objasni zašto ona košta toliko? Zašto je skuplja? Šta vam on kaže? Ne znam, ne. On ne zna ni sam zašto je toliko cenu nabio. Hoće da se obogati začas. Ja rekao, čoveče, ja da sam mlađa i da imam malo zemlje, pa ja bi znala kako da uzgajam povrće bez ikakvih hemikalija. Ne treba ti isto, treba ti malo, ne treba ti čak ništa, nego ti treba kompost. Od svih onih otpadaka, od lišća i svega što postoji, to se na gomilu stavlja, tu se odnakuce gliste pojave koje to prerade, to se u jesenu džakove stavlja. To je, ja sam Kraljevčanka, ja sam to u Kraljevu radila u mom dvorištu. Znate šta, paradajz nikada nije prska, nikada nijedna stvar, jer nisam imala mnogo da gajim, nego malo. Ali to kaže, prirodno gajeno, pa nemoj ga prskati sa hemikalijama, to će onda već prirodno. A gaj ga sa prirodnim stajnjakom i kompostom. Hvala veliko. Hvala, molim vas i prijatno svima. Nekoliko godina gledao sam Japanka, jedna koja živi dugo u Beogradu. Kaže, nešto što je najviše učinilo da ona ostane u Beogradu je to kad ode na pijacu mirišaju trešnje. A recimo, oni su zemlja koju vežemo za trešnju. Kaže, naša trešnja ne miriša. A mi svi gledamo njihovo trešnje, cvet i trešnju. Znate kako se kod njih druga, recimo? Ako budem uspada objasniti. Ali sve da neću. Dobro. Zašto hrana više ne miriše? Ja sam došla sad iz Španije. Jeli smo tamo španski paradajz. Prvo, Španci izgleda, Grci vole onaj žuti paradajz koji ja ne volim da jedem, volim crveni. Verujte, svi kukamo na paradajz. Ja ne volim zimi da jedem paradajz, više volim leti, ali taj naš paradajz je savršen. A ja ću vam ispričati priču kad sam sačekala Amerikance sa dinjom i kajsijama u kolima pozadi. Oni su otvorili moj gepik i nisu tražili da operu to, nego su odmah jeli. Znači, naša hrana je još relativno dobra, mirišljava, sorte su nam dobre, pa zato živimo u naše institute i naša semena. Ali upravo zato mi moramo da istaknemo i da zaštitimo i da istaknemo i da obeležimo i da kažemo ovo je naša hrana. Ovo je... Pa kako ćete meso obeležiti? E pa kako ćete meso? Lepo, u Španiji ste bili, imate špansko domaće goveče i imate meso koje je 16 evra kilogram. Ima. I nema ko da kupuje. U Japanu je cena 1:10 između domaćeg. Pa dobro, u Japanu nemojte... Junetine, da. 1:10, jel? 1:10. Proizvodi se Dunav soja... Uroša, jesi li u mogućnosti da pričaš? Ovde... Ja i Jelena, stavno stojimo da izgledamo lepo. Mada je ona žensvenija od tebe, mislim da više gledaju nju. Pa više, da mi naravno. Ja sam privilegovan bliži sa lepšem dekoru. Zrezolite vi, nastavite, molim vas sa tom unitinom iz Japana. Da. Šalim se što se tiče, pa evo, ništa. Skoro ti kažu da možete raditi posao o kome ste dogovarali pre emisije, kažu na gore iz režije, ja ne znam o čemu. Sad je kolega sa medicinskog fakulteta bio u Tokiju i poslao mi snimak razlike između cene mesa koje je uvezeno iz Brazila i tako dalje i cene japanskog domaćeg goveča. Tamo je jedna dinja preko 100 dolara. Uroše, vi meni šapnite šta god se da kaži. Jedna dinja. Ja sam bila pre 10 godina. Tamo je jedna jabuka bila više od 5 i 10 dolara. Tako da vam kažem, zato što oni nemaju dovoljno površine zemljišta, oni gaje i u vodi i tako dalje, te biljke. Pa tamo, znate, kad imate prijem u Japanu, prvo, znate što se pojede? Prvo se voće pojede, pa tek onda idete na meso i salate, jer je tamo voće najskupo cene. A znate šta je u Wimbledonu, šta je specialitet? Jedu se jagode. U Wimbledonu kad je ovaj teniski turnir, dakle mogu da kupeš šta hoćete u životu, tamo je štos da se pojedu 3-4 jagode. A sad ne znam da li mi rišu kao ove naše jagode do duše. Uroše je svi... To su engleske jagode. Odvredne su. Kad bi bile još šumske, bile bi fenomenalne. A te male što mirišom. Za slatko. Koliko si ti u svojim emisijama imaš? Ili možeš da govoriš? Možeš. Potrudit ću. To je tamo manje. Dobro, malo diše, ali... Dobro. Nisam baš siguran, pravo da vam kažem. A što se tiče emisije, da, šta snime?
Koliko imaš u emisijama, ovo o čemu pričamo sada? Pa mi pre svega u emisijama gledamo da pokrenemo interes poljoprivrednika. Da. Dakle, tih ljudi koji proizvode hranu kod nas. A te oni se zapitali s ovima između, dakle, ono, pitaju te koliko znaju o GMO, da, ne? Nije bitno koliko znaju. Bitno je da nije tačno, pošto je Broska rekla se ne poštoje granica. Granica se poštoje i poljoprivrednici dobro rade svoj posao u Srbiji. Dakle, treba ispitivati robu koja ulazi u Srbiju. Da, to bi trebalo bude prioritet. Treba ispitivati, naravno, i našu robu. I zbog naših potrošača i zbog izvoza. Apsolutno. Ali 99% ljudi je veoma, veoma odgovorno. Ja ne kažem da je 100% ljudi odgovorno u Srbiji. Da, da. Ali 99% njih to zaista radi dobro. Što se tiče japanskih trešanja, to je interesantna biljka zbog toga što samo cveta ne donose plod. Japanska trešnja je zapravo ukrasno drvo. Da, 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 možda se koristi hortikulturno. Pa ona kaže, svi pričate o našim trešnjama, ja ovdje kaže trešnje jede. Naše trešnje zaista rađaju i onda imaju neke poente. Ja nisam samo siguran kako mi glas zvuči, kad posljedno zvuči užasno. Ko trešnja, ovaj, ko japanska trešnja. Posle, ali nekog oporog voća, onako što je glupoj. Tako da, eto, meni je žao što nisam baš, što sam malo indisponiran, pa ne mogu da reagujem. Ne, sad si ušao u formu. Sad sam, da, sad dok me drži, bolje da pričam. Od Zvezdinih ili Partizanovih navijača, da im se priključi. Što se tiče, inače, GMO u Srbiji. Mesa i svega ostalo. Znači, problem je to što nema kontrole i što se previše svinjetine uvozi kod nas. Dakle, ja ponavljam, naša svinjetina je bolja. Ja uvek, ako ima prilike da kupim, kupim domaću svinjetinu, jer je em ukusnija, em ima neku dodatnu vrednost. I konjetinu. Dakle, nije bitno, pravo da vam kažem, čak ako podvučemo crtu, postojeći uvek ljudi kao što je profesor i ljudi kao što je profesorka. Dakle, muškarac je žensko, šalim se, osim toga, postojeći, dakle, ljudi koji su za i koji su protiv. I svi imaju svoje argumente, znači koji su veoma, veoma naučni. I kada posmatramo ovde, dakle, mi imamo dva profesora ovde u studiju, duše profesor, moramo priznati, završio agroekonomiju, profesor kad ješte kvalifikovanija da priča inače o genetici i genetičkim istraživanjima, ja premda cenim profesora... Iako sam biolog, eto, ja sam biolog. Sve jedno. Ja premda veoma cenim profesora Ševalića, moram da kažem da što se tiče inače kvalifikacija, profesor kad je za nijansu kvalifikovanija od njega. Međutim, da li je to bitno za nas? Da. Kao zemlju? Nije. Jer će se oni uvek raspravljati. Ono što je bitno je korist za poljoprivrednika i korist za potrošača. Za potrošača. Ovo što priča Katarina, pardon, gospođa... Emilija, da? Emilija Stefanović je apsolutno tačno. Znači, moramo da imamo deklaraciju i da vi imate i da znate da li je to junetina iz Srbije, da li je iz Brazila, da li je smrzavana i koliko dugo ili nije smrzavana i je smrzuto meso. To je veoma važno za parametre kvaliteta. Za parametre kancerogenosti je mnogo važnije koliko je meso dugo bilo smrznuto, nego to da li je i kako tovljeno i tako dalje. To je veoma bitno. I kad ja kupujem meso, hoću da znam, dakle, ništa nije kao sveže meso. Da li to sada piše? Da li iko... Ne piše. Ne piše. Piše i kad kupujete povrće ili voće u Srbiji, isto tako, nemate pravu informaciju. Čak je na upakovanom mesu pitanje gde ko stavlja zemlju porekla. Ja vam kažem, ovo što je profesor, moj dragi profesor, spominjao vezno za uvoznički lobby. To, nažalost, postoji. I oni će se uvek boriti da ne piše. Jer oni ne žele da mi saznamo odakle ta svinjetina, koliko je uvežena, da li je došla iz prekomorskih zemalja ili nije došla iz prekomorskih zemalja. Ono što ja kažem, to je da ova država mora da obezbedi izbor ljudima. Što mi ne bismo deklarisali i jedno i drugo. I to ne na dobrovoljnoj bazi, nego na zakonskoj bazi. Dakle, da mora da se definiše i ako je nešto, ako je upotrebljavamo sa gen, svojim nosačom jako je bez. Drugo, ovo što su Katarina, dok mi još služi glas i snaga, pardon, Emilije, profesorka pričale, a što je veoma važno, postoje jedna bitna razlika između Srbije, Amerike i Brazila. U Srbiji se također koriste totali. Koriste se totalni herbicidi, i to vrlo bezbedno, vrlo kvalitetni herbicidi, ali na jedan veoma drugačiji način. Dakle, u Srbiji nećete isprskati soju koju vi konzumirate, niko ju konzumira ta životinja, i prskate strnjište. Prskate nešto što se neće direktno konzumirati. A u Brazilu, u Americi, imaju svoju tehnologiju, to je njihovo pravo. Neko oni radi to što rade. Oni prskaju nešto što će direktno ući u lanac ishrane ljudi i životinje. Dakle, i ljudi i životinje. I mi sad možemo da diskutujemo o tome. Ono što ja lično ovako verujem kao mala zemlja, znači mi ne možemo se trkamo ni s Brazilom, ni s Amerikom, oni će uvijek biti jeftiniji, koji će biti, da kažem, i oni i te tehnologije nisu izmišljene bez veze.
i taj, što kaže prosjeka, rasprava profit. Pa sve je to zbog profita, znači sve je to zbog nekih par. Ali i poljoprivrednici ostalo proizvode zbog profita, znači niko to ne radi iz ljubavi. I ljubav nije dovoljni motiv kada dođe do proizvodnje hrane, nego mora da postoji i neka zarada. Dakle, mi nikad nećemo moći da se takmičimo sa njima. Pošto već ne možemo se takmičiti i znamo da smo u startu izgubili tu bitku, što onda to da radimo sebi? Što da se onda trkamo i da ulazimo u trku koju ne možemo da dobijemo? Moja bojente, ostavimo naše poljoprivrednike da proizvode NGM, zdravu i kvalitetnu hranu, uz poštovanje karenca, što 99% njih poštuje. Dakle, ostavimo im to, ali dajmo im šancu da stvore dodatnu vrednost. Dajmo im deklaraciju. Da se zaradi, da? Da. Pre svega se zaradi kroz to što će biti proizvod obeležen kao proizvod koji je korišćen, da nije korišćen na GM svojim nosačima. Ono što je veoma važno, to su informacije potrošačima. Ja vam garantujem da 80-90% ljudi u Srbiji, da njima nije jasno zašto je naša hrana bolja, zašto treba kupovati. Ja pre svega pričam o mleku, mesu i jajima. Što se tiče onoga što je spomenjala gospođa vezno za povrće, zašto nema ukus, pa to je zato što niko na zapadu nije bio spreman da plati ukus. Ako kupujete holandske sorte, vidite vrlo često, ja sam bio sad u Berlinu na sajmu pre 2 meseca, oni se vraćaju ukusu. Holandske kompanije kupuju turske kompanije da bi mogli da dobiju te orijentalne ukuse i da te ukuse vrate u svoju genetiku. I mirisa, da. Jer je i njima postalo odvratno. Postoji, neko je spomenuo ovde cherry paradise, postoji situacija da je baš Monsanto, koja je jedna velika svetska kompanija da radi puno ljudi koji su pametni, ali to je pitanje da li to od nas ima, da li to ima za neke koriste za nas ili ne. Znači, oni su bili predvodnici u proizvodnji cherry paradise-a. A najveći proizvodnjač evropski cherry paradise-a to je Sicilija. I oni su napravili nove sorte cherry paradise-a i tamo su ih uzgajali otporne na bolesti, otporne na herbicide, otporne na sve. Ne na herbicida, pardon, izvinjava se, na Siciliji isto, u Italiji zabranjeno GM, odnosno veoma je komplikovano grešnje. Dakle, i oni su to uzgajali na Siciliji. I proizvodnja je rasla, prodaja je rasla. Onda je počela da pale. I pale i prve godine, i druge godine, i treće godine. Zašto? Znači što u krajnjoj stanci ljudima ne možete podvaliti. Vidjeli su da paradajz nema ukus. Da. To su brze bolje. Znači, najnoviji trend, kad dođemo do povrća, to je kupovina orijentalnih kompanija, kompanija iz Jordana, iz Turske, iz Egipta, iz nekih drugih arapskih zemalja koji se bavi selekcijom povrća i da je taj ukus ostao sačuvan. Naš institut. Uroš, samo nešto moram da kažem. Vi ste rekli da ga vi vrstajući našu soju, znači naše sorte, ako koristimo Roundup i prskamo da bismo uništili ovaj korov, i ta naša soja... Što je, gospodin, spomenila gospođa Stefanović, znači Roundup nije desikant, postoje neki drugi preparati koji su desikanti, koji su koriste za soju. On je totalni herbicid, znači Roundup. Ali mi ga ne koristimo za one iste stvari za koje se koristi inostranstvo. Ali ako ga poprskate, i ta soja će ga uneti i daće niži rod. Koja su? Ova naša, naše sorte. Naša kod nas se koriste uglavnom za suzbijanje korova na strnjištu, i samo na strnjištu, ne na soji. Ali ako je pored toga soje... Možemo mi da pričamo što hoćemo. Činjenice i nauka su činjenice i nauka. Roundup se u zemljištu razlože za 3 nedelje. Znači, posle 3 nedelja on je razložen. Posle 4 nedelja ne možete da diagnostikujete da je to zemljište ikad praskano. Roundupom, glifosatom, totalom, glifosatom, i to je jednostavno tako. Znači, ne možete to da utvrdite u zemljištu. Postoje neki herbicidi koji su sada zabranjeni, koji su se pre koristili, koji su mnogo opasniji od Roundupa što se tiče toga što on ima za zemljište, što on nema za zemljište. I to je jednostavno tako. Znači, mi Roundup koristimo, primenjujemo ga za suzbijanje korova samo usevima koji se ne koriste ni za čiju istranu. Znači, čisto, Amerikanci, Južna Amerika, gdje druge zemlje koriste Roundup, tako je, oni prskaju soju koju će posle dati nju. I ja kažem, ja sam bio. Pa ne. Pa ne, zavisno. Dođe do životinja u Evropi. Dođe do životinja, pa onda dođe kod nas. Šta je veliki problem naših poljoprivrednika? Ima svoga veze neko, izvinite. Naš problem su pare. Ali dobro, ako nek se javi gospodin, gospođa na vezi. Izvolite, izvolite. Izvolite, halo. Je li odustao naš? Nije, nije. Izvolite, izvinite malo. Nadam se da i vi uživate u razgovoru. Uživam u razgovoru, ali sam vredi. Kad čekam, evo sad se uključim, izvolite. Pitanje za gospođu biologičarku. Dobro.
Mora da je bila stroga nastavnica biologije, čim tako kaže biologičar. Ne, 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 ti je profesor. Ne, ja bila u školi stroga nastavnica. A da, njegova profesor. Biologičar. Biolozi su uvek stroga. Tako mi zovemo istoričarka, biologičarka. Ne zove Ajkula. Izvolite. Svako, može i profesor da odgovori. Da, izvolite. Svako i svog znanja. Dobro. Može i Urošu koliko bude u snazi. Da, može ta energija da se usmeri umjesto GMO u kulturu, GMO u korov. Aha. I sad, to mu dođe ovo jedna laička ideja. Recite. Tolike se pare daju da li Monsanto ovome ili onome, zato što ja nemam poverenja u ovaj novi kapitalizam, ili kako se već zove. Dobro. I sve te kompanije odande imaju nekakav svoj interes, ali... Pare, što kaže Urošu. Naravno. E sad, a mi nekako da zadržimo ovo svoje, da bi imali taj ukus i ovo sve. Znači, GMO da korov uradi sebi harikiri, ili kako se to već zove. Kikiriki, što kažu deca. Ne bude i kikiriki, samo da se ovaj korov samo uništava, maltene. A to može, ako je već toliko napredovala ta tehnologija, tu usmeriti energiju i nauku. A ne stalno jedno to isto, zato što se ovo dobro prodaje. Onaj ko voli svoju zemlju, svoju državu i svoj narod, on onda ubija ono što mu smeta. Treba da voli sebe, da bi živio duže. Recite mi, kako vi birate kad odete na pijac? Kad imam mogućnosti, znam gdje da izaberem, odem u selo pa kupim. Dobro, pa dobro. Pa i ovdje donesu ovdje sa sela. Samo da kažem još neke stvari vezano inače za pesticide i herbicide. Čovječanstvo ima probleme. Jedno od najvećih problemi, to je problema koji se i očava ovako, to je prerani pubertet kod dece, koji se javlja sve češće i češće, i smanjenje spermatozoida kod ljudi, kod muškaraca. Broj spermatozoida... Zdravstvena i reproduktivna sposobnost. Broj spermatozoida, pustite vam sad kad se zaletao, ne prekidajte me, inače. Rečete se. Znači kad ću stati. Dakle, broj spermatozoida, u odnosu 1950. godinu, kad su rađeni, standard je oboren dva puta, baš zbog toga što su, inače, broj spermatozoida je pao dva puta. Pretpostavlja se da je to zbog estrogenomimetičkih, ne hormona, nego substanci koje mi koristimo. Međutim, pesticidi stalno ih zabranjuju, stalno, i to su postale tako rigorozne stvari, da su pesticidi i najmanje nešto od čega treba brinuti uvek. I treba poštovati karencu, ali postoje mnogo otrovnije stvari o kojima se ne priča, o kojima se čuti. A to su plastika, to su deterđenti, to je kozmetika, to su parabeni. Ali vi znate zašto na ovim zapadnim krejama ponekad stoji natpis bez parabena i tako dalje. Zna li? Ne. Vi, niko, nije bitno. Nije bitno, to je jedna stvar. Parben imitira estrogen u ljudskom organizmu. Znači, ako vi u teoriji koristite parben, inače fantastičan konzervans, dakle, dodat u PPM-ovima neku kremu, pomadu, neki prehrambeni proizvod, on sprečava razvoj mikroorganizama. Isto kao benzoeva kiselina, samo što je ona skuplja, jer se koristi u većim koncentracijama. Parben je jeftin. I, međutim, parben ima tu manu, se ponaša kao estrogenomimetički hormon u ljudskom organizmu. Imitira ga, što? Imitira ga, što znači da se taj balans između estrogena i hormona i testosterona, pardon, znači i žene imaju testosteron, isto kao što muškarci isto luče estrogene. Znači, taj balans se promeni. Promeni se način kontrola tih hormona. I ono što se sada radi na zapadu, i zapad pokušava to da utvrdi, zašto je došlo do toliko pada spermatozoida, zašto su ljudi na zapadu sve manje i manje plodni. I ne samo ljudi, nego čak i žene. Dakle, to je jedan veliki problem. I taj problem se najverovatnije tiče mnogih supstanci i našeg načina života, svih drugih hemikalijama koji smo mi otkužili. Ali se isključio tu ovo... To isto važi i za plastiku i za mnoge druge stvari. Ok, imamo jednu baku na telefonu. Pitaš šta da... Izvolite, evo, postavite mi pitanje. Dobar dan, Vanja. Dobar dan, izvolite. Emisija je predivna. Baka sam, troje unučadi, imam i dva praunuka. Pa me interesuje šta treba toj deci da znam da jedu. A se plašite nečega kad krenete u kupovinu? A da vam kažem, slušajući ovu emisiju... Nemojte se plašiti. Mi upravo napravili da oteramo strah, da počnete realno da razmišljate o svemu. Dakle, mislim da se i previše plašimo, a ima i oni koji za sve kažu lako ćemo, jel? Ono što je važno, to je da... Pardon, izvinjam se, neka gospodin završi. Da, reći gospodin, pita, lepo ćemo... 77 godine, meni je za ove malene moje, a za mene najmanje važno. O, nemojte tako. Reci, Uroš, dakle, pita, kako da izabere deci najbolju hranu? Ono što je važno, to je da se ljudi zainteresuju, da ljudi razmišljaju,
da čitaju deklaracije, da traže deklaracije. Znači, to je ono što mi moramo da uradimo kao potrošači, jer to je naše pravo. Mi dajemo pare za tu robu. I naše je pravo da znamo ko prode, odnosno šta je u toj robi. Još jedna stvar, pošto je neko spomenuo Obrenovac i tako dalje. Znači, Obrenovac ima sjajnih povrtara, sjajnih. I verujte, evo ja ću da idem u Obrenovac, da jedem šargarepu, da jedem tamo povrće koje se tamo uzgaju u Obrenovcu, u okolini Obrenovca. Jer nije to toliki problem u Obrenovcu. Kažem, ugradili su te prečistače i te filtere i to je možda negde u samo polje. To jeste problem. Problem je, inače, elektroprivrede Srbije, ostaci i jalovina. I to što se pronašamo prema toj zemlji u Kolubari, kao da je u Angoli, kao da je u Burkini i Faso, a ne da je kod nas, da je naša zemlja. Ali imaju plan da 50.000 hektara podne zemlju ništa. To se tiče cene struje, tiče se mnogi drugih stvari, privatizacija EPS-a. I ova emisija gde mi sad možemo da ulazimo, verujte mi, ja sam bio u Nemačkoj, čovek, Nemac, na jalovištu proizvodi 11 tona ječma. Ne na jalovištu, nego na svom zemljištu, odakle je iskopan ugalj, pa je vraćena plodna zemlja. A kod nas da je bilo jeftinije, kad Kolubara kopa ugalj, samo prevrću zemlju, zakopavaju plodno tle, gde su trebale hiljade godina da se to stvori i ostavljaju sterilan pesak gore sa kojima posle. Sad neko treba da razmišlja, profesorke ili njene kolege s poljoprivrednog fakulteta, kako da oni oporave jalovište i da opet naprave poljoprivredno zemljište. Ali u svakom slučaju, znači, šaljem jednu poruku vrlo jasno. To je da je povrće iz okoline Obrenovca potpuno ispravno i potpuno zdravo. Ja mislim da se čak ne znam od Miška kupovao i ja jednu to povrće. Problem je, dakle, što mi kao potrošači, dakle, moramo da znamo i imamo vrlo jasne deklaracije. Kad uđemo u lanac hipermarketa, ne piše odakle paradajz, ne piše odakle krastavac. I to je ono što mene muči. Ne piše odakle pasulj. Dakle, odakle su sve te stvari. I još nešto, ima puno prevara. Dakle, ne samo što ne piše odakle pasulj, ne piše koja godina berba pasulje. A od toga zavisi koliko ću ja potrošiti struje, od toga zavisi mnogo što šta i koji je odnos rafinoze, dakle koliko će imati gasova kasnije i šta god. Dakle, potrošači imaju pravo na vrlo, vrlo preciznu informaciju o tome šta u stvari kupuju i šta u stvari jedu. I to je ono što meni smeta i što insistiram u korist srpskih poljoprivrednika. Jer ja stvarno verujem da mi tu bitku možemo da dobijemo. Kao seljaci, kao poljoprivrednici, mi ćemo dobiti tu bitku ako nam se omoguće ista pravila. I samo eto dok me snaga služi, ovaj moj bašunosti glas, da kažem. Odličan si. Pre nego što prestane ovaj nalet. Čuvajte mi Jugoslaviju, dakle, što je rekao. Čuvajte mi Jugoslaviju. Čuvajte mi hranu i poljoprivrednike u Srbiji. Dakle, šta je to još važno vezano za novac, još spomenuo za pare. Niko ne može očekivati od naših ljudi, dakle, da proizvode po istoj ceni. Po istoj ceni da proizvode svinjetinu, jaja i mleko, što oni trenutno rade, odnosu na iste te proizvode iz Evropske unije, a da pri tome imaju skuplju sojinu sačmu. Dakle, ta situacija je neodrživa. I neuporedivo manje subvencije. I neuporedivo manje subvencije, to je sve, slažem se s vama, 100% subvencije moraju da budu veće. I ne možemo da imamo skuplju sojinu sačmu nego što tu ima, recimo, Makedonija. Dakle, država mora da reši i taj problem. A druga stvar, taj problem je vrlo teško rešiti zbog toga što smo mi težimo tome da budemo deo članstva u Svetske trgovinske organizacije i to su pritisci žešće nego pritisak da se Srbija učlani u NATO pakt, a u zavisnosti od toga da li smo u Svetskoj trgovinske organizacije, mi ćemo morati da prihvatimo i sojinu sačmu i nešto drugo. Znači, ja sam bio, meni je žao što se mogu više da se uključim. Evo, Emilija, samo sekundu, bio sam u Briselu, u čoveka koji tome odlučuje, koji je visoko zvaničnik Evropske unije. I postavljamo pitanje, Srbija, sačma, GM, znači da ne kažem, da nam je rekao posredno, slušaj, ako hoćeš da si u klubu, moraš da platiš članarinu. Moraš da igraš kako sviramo. Moraš da igraš to u klubu. A članarina za Evropu, to je da dozvolimo uvoz GM sojine sačme. Ja samo brinem, znači, o tom ekonomskom momentu, zahtevajte od naših seljaka nešto nemoguće ili uvedite barijere koje će sprečiti uvoz GM proizvoda, odnosno ne GM, upravo je prosek, kada to kaže, apsolutno. Znači, proizvoda da su korišćeni GM. Poreklom. Tako, znači, ili sprečite, ili uvedite carinu, ili uvedite barijere, ili uvedite zešće deklaracije, ili... Ili dozvolite dobrovoljno označavanje. To je najmanje. Pa dobro, to je najmanje. Znači, dobrovoljno označavanje... To bi trebalo pod hitno. Dobrovoljno označavanje, to je nešto što bi trebalo se podrazumeva. Sutra može da se dozvoli. O tome ne moramo ni da diskutujemo. To smo svi za to. Moramo da diskutujemo o tome da li mora da ima više subvencija, onaj koje je recimo u nekom dobrovoljnom označavanju, a i koje proizvodi zdraviju hranu u Srbiji. Dakle, da li će to biti način da se zaštitimo? Htjela sam da odgovorim Baki. Da. Ako mi
ali žao mi je da prekidam Uroša. Ne, gotovo je. Gotovo, prestaj, ja još malo i gotovo sam. Čuvajte mi Uroša, ljudi. Jer isto sam ja razmišljala kao mama. Znači, potražite proizvode koje imaju Dunav svoju oznaku kvaliteta. Potražite proizvode koje imaju na deklaraciji da su domaće porekla. A baka na pijaci? Baka na pijaci, to je deo koji, segment tržišta koji u ovom momentu, ja mislim, je možda najmanje regulisan, jer svi znamo da na pijaci imamo kako i proizvođače, tako i nakupce robe koji na razli... Ali to je mali segment tržišta u odnosu na... Veoma mali segment tržišta u odnosu na hipermarkete. Također bih htjela da se nadovežem na Uroša. Tačno je da često puno stvari nedostaje, ali tačno je da se naša svest menja. Tačno je da mi imamo Dunav svoje označene proizvode već. Tačno je da je sve veće interesovanje naše domaće industrije i kada je u pitanju domaće mleko i kada je u pitanju domaće meso i mesne prerađenje. Nije samo u pitanju sveže meso, mnogo više tog mesa ulazi da bude sirovina posle za dalju preradu, da li za slaninu, kobasicu i tako dalje. Znači, tačno je da emisija ovog tipa, zbog kojeg smo mi kao jedno međunarodno udruženje izuzetno zahvalni, u velikoj meri doprinose tome da se naš potrošač edukuje. Mi često imamo i promotivne, da tako kažem, kampanje u marketima i tako. I onda kada radimo tu promociju, prosečan srpski potrošač dođe i kaže ta jaja su od soje, pa ja neću onda da kupim. Nema pojma šta. A on ne zna da svako jaje, evo, za proizvodnju ovog jajeta, koliko mora da pojede ovo jaje ako ima 55 grama, koliko je u proseku... To je sa logom Društva srpskih domaćina. Da. Ali i tako koliko je pojela 35 grama soje? Koliko? 35 grama soje. Malo oko 120 grama koncentrata. Za 100 grama pilećeg mesa koliko pojede ili pile pojede 109 grama soje. Istraživanja su pokazala da mi te skrivene soje, kako mi to u našem udruženju zovemo, pojedemo 160 grama na dan. Znači, to je izuzetno važno za nas kao potrošače da smemo da izaberemo šta ćemo da jedemo. I dodatno je možda još važnije za našu privredu. Sve što je Uroš rekao, ja samo mogu da podržim. Mi smo suviše mali da se takmičimo. Neće još da ga glas drži, kako da je. A, ja. Ne biste vi došli do reči. Ali još da je stvarno važno, podržimo naše domaće proizvođače. I soje i... Da, a za hipermarkete, za Maxi, na primer, ja opet znam da oni od specijalnih proizvođača koriste jako kvalitetne biljke. Znači, da li su to jagode, da li su to lubenice? Vanja, imamo uključenje, izvinite. Izvinjavam se, htio sam nešto da vas pitam kao biologa. Izvolite, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Zovem iz Novog Sada i ja se u napred izvinjavam, pošto nisam se uključio od početka, ako se budem ponavljao. Nema veze, izvolite. Znači ovako, mi se ne možemo boriti protiv GMO, mi smo jako mala zemlja. Treba uticati na narod da im se svet pojača. To sve vreme govorimo, da. Da, ne treba da kupuju. Što se tiče da li može GMO da spasi promašne zemlje, moje skromno mišljenje je da ne može. Zašto? Ako gajite GMO, morate koristiti posebne pesticide, posle kojih ne može ništa da više da uspe na tom zemljištu osim GMO. Ja mislim da naše autohtone vrste kukuruza i svega ostalog su mnogo otpornije na štetočine i da njih treba saditi. Oni daju kvantitativno manje i na oko nisu toliko lepi, ali kvalitetno daju mnogo više jer životinje tri puta manje pojedu takvog kukuruza nego što pojedu ove hibride. Samim tim ćemo zaštititi i našu zemlju, i naše ljude, i naše životinje. A čime se vi bavite, izvinite? Pa ja sam biolog, mislim, to sam čitao zato što mene to interesuje, razumete? Ja kao pojedinac se borim na taj način što se trudim da ne kupujem. Ja kad kupujem, recimo, meso, kupim svinju, znam od koga sam kupio, znam čime su hranili i tako se obohodim i to mi jedemo, razumete? Što se tiče poljoprivrednih proizvoda na pijaci, ne razmišljam previše jer kad nemam priliku da kupim negde od nekoga koji je proizvođač, kupim tamo gde moram i prekrasim se i kažem Bože, pomozi, pa nek bude kako bude. Da želim sutrašnji dan. Da, što se tiče deklaracija i tih stvari, evo imali smo skoro primjer da je na deklaraciji pisalo za ovaj, kako se je, paradajz, nije kora za hranu. Pisalo, zaista?
Tada pisalo je, to je bila slika, kora nije za ljudsku ishranu i onda se postavilo pitanje fitosanitarnoj inspekciji, pa šta se dešava, o čemu se radi, pa kao greška, greškom je to napisano, zamislite. Znači, šta malo mi to da pričamo, države ne možemo očekivati ništa, kakva je, kakva je. Ali je naša. Kao pojedinci da se borimo protiv toga. Hvala vam veliko. Ja sam te da pitam nešto. Pričamo o GMO, uvoz i tako strane. Pričam se malo pre pasulju koji dolazi iz Azerbejdžana ili neko sa drugih strana. Da li naš organizam prepoznaje nešto što nije raslo ovde? Ne. Nama je normalno prijatnije. Sećate se da je bila ona neka specijalna ishrana. Da se baš jede soja koja uopšte nije zdrava za jelo. To da znate. Soja nije za ljudsku ishranu. To je samo za životinje. I to termički mora da se obradi. Zato što jednostavno ima čak i te fitohormone koji nisam sigurna koliko ako su zdravi i tako dalje. Ono što želim da vam kažem, znači, trebalo bi da jedemo proizvode sa našeg područja. Znači, smo navikli. Mi smo navikli... To je samo navika ili je organizam prepoznat drugačije? Ne, ne može organizam da prepozna. Znači, jednostavno, to je navika. Meni se sad lubenica ne jede, tu u Španiji sam bila, a oni su nas poslužili lubenicom, ja uopšte nisam. Jagode sam uzela, zato što je sada već skoro period za jagode. Ali je malo plastično onako, jel? Ne, nisu, baš su u Španiji dobri jagode. Pa dobro, oni su iz plastenika i tako dalje. Iako je sad jako hladno u Španiji, imaju... Maroka, slatke su bile i lepe, krupne, ali da vam kažem, normalno da bi trebalo koristiti, ne zato što naš organizam prepoznaje, organizam ne može da prepoznaje. Ali ovo kad nam dođe, te uzmete iz južnoafričkih prašuma, dolazi nešto što će vam pomoći i tako neke... Ja mislim da je to isto nerealno. Da jedemo čija seme, da jedemo... Jako ja jedem, da vam kažem. 6 zrna od ovoga i 7 od ovoga i to je dobro. Da, ta ajurvedi neka dijeta i tako dalje. Mislim, pa onda jedite, šta još, one začine neke, možda treba... Čak svi kurkumu koriste, kod nikad nije... Možda treba da koristimo, ali ja mislim i to je moda. Sve je to moda. Zašto sad neki Asteci su jeli čija seme i mi ćemo biti zdravi? Pa ja to ne vem. Nešto ste oko soja, sam vidio neki pogled. Pa pogled je, mislim, uzmite samo kinu, soja sos, Japan, tofu i tako da. A sosovi su drugo. Hoću da kažem da soja jeste, može da se koristi u ljudskoj ishrani. Postoje različite sorte, postoje naravno vrste koje se koriste više za... Ona jeste pre svega namirnica koja se koristi, ne namirnica, nego tačno. Sirovina za proizvodnju stočne hrane. I ulja. Ali zbog toga svega je važan taj proces, da tako kažem, kontrole, sertifikacije, kredibiliteta koji će da stane iza neke oznake, vezano za input koji je imao vaš slušalac malo pre. Načina na koji će neki određeni proizvod da stigne na taj raf kao deklarisan, da iza toga stoji jedna kredibilna, da tako kažem, kontrolisan proces, sertifikovan, da znamo sigurno i pouzdano da to što na toj deklaraciji piše zaista u tom proizvodu jeste sadržano. Što se tiče ovih autohtonih sorti, samo da objasnim, naš gledalac je potpuno u pravu. Dakle, te sorte su daleko otpornije na bolesti. Ljudi su jeli jabuke i opa, ode. Žalim se. Ali u svakom slučaju, dakle, te sorte, morat ću malo ovako, te sorte jesu otpornije, ali manje rađaju. Rađaju, potpuno su se izmenili prioriteti sa dolaskom hipermarketa. Ja ću vam navesti jedan primjer, to je voće. Dakle, kad imate voće, nekad je bio cilj, kad imate neku voćku, da ona rađa što duže. Znači, da ona sazri, recimo, prvi plod da sazri u avgustu, a posljednji da sazri u septembru, primjer radi. Jer vama je cilj da uvek imate sveže voće i povrće. Ali to se sa modernim sortama izmenilo. Po toga što je sada cilj da oberete ceo voće kod jedan put, da skinete ceo rod od jedan put, da skinete sve od jedan put. I te sorte su jednostavno pregazali, ih je vreme. Jer sada je vreme kada ljudi ne proizvode direktno svoju hranu, nego kupuju hranu. Znači ja sam snimao, recimo u Češkoj, možda sam obilazio dosta sveta, u Češkoj odete tamo, radi se o jednoj selekcijnoj kući, ja neću sad reći koja, ajde reću, LG, selekcijna kuća za pšenicu, i oni kažu, evo imaš ovu sortu pšenice, ona ti daje 10 tona po hektaru. Imaš i ovu sortu pšenice koja se nikad ne prska, znači na danima polja.
apsolutno 100% otporna na sve bolesti. Nikad se ne prska, malo se džubri, ali daje 2 tone po hektaru. Sigurno. Sad ti vidi šta ti je. Šta hoćeš? Sve je do potrošača. Ako potrošač nije spreman da plati više za tu sortu koja daje 2 tone po hektaru, poljoprivrednike neće proizvoditi. Ali zato mora da bude označen proizvod. Krajnji proizvod mora da bude označen. Da potrošač zna šta kupuje. I ako neko kaže, pa to u svetu niko ne radi ili to nije tako u svetu, pa zašto mi moramo sve da sledimo svetu? Mi da uradimo nešto bolje. Uradimo nešto što čak ni svet ne radi. A to je da napravimo još preciznije deklaracije i još strože kontrole. I kažem, tu bitku će srpski poljoprivrednici dobiti ako nam se da šansa. Znači, ja sam siguran, ja se za to zalažem. Za potpunu kontrolu. Za potpune deklaracije, uvoznici se plaše toga. Znači, njima to ne odgovara. A nama kao seljacima, srpskim poljoprivrednicima, kako god... I potrošačima. Može i bez nošnje, ali zvejedno i potrošačima odgovara da im budemo, dakle, da se sve zna šta i kako, da svako zna šta kupuje. Dakle, što se tiče tih sorti autohtonih, to je opet, to i dalje postoji. Postoji jedan projekat na Poljoprivrednom fakultetu. Oni imaju svoja polja gde čuvaju te autohtone sorte, ali problem je i Šumarski fakultet ima jedan fantastičan projekat. Da, u Radmilovcu. Za ovaj problem što ih je teško sačuvati. Zato što pčela ne zna koje je plod jabuke od koje šljive. Oni su nastajali, recimo šljiva ranka, ona je nastala 200 godina, na kakvih 200 godina? 500 godina je nastala u nekom području, tamo recimo istočne Srbije ili zapadne Srbije, izolovana. Izolovana jer nije postojala ni jedna druga sorta šljive. Gajali su samo tu sortu. Ali sada neko, i ona se recimo uzgaja iz izdanaka. Iz onoga što padne semena, seme izglija, iz toga ti izraste novo drvo. Ali to se tako ne radi već 100-200 godina. Nego postoje moderne sorte šljiva koje se posadi. Čela dođe sa Stenleja, dođe sa Felicije, dođe sa neke druge i onda oplodi ovu ranku. I prenese nešto. I ti iz tog klijanca više nećeš dobiti istu autohtonu sortu. Znači, postoje sve teže očuvati te autohtone sorte koje imaju svoju genetičku vrednost. I jabuka šumatovka, i kolačarka, i kruške karamanka. Budimka. I budimka, tako je. I razne druge sorte šljiva. I to treba da radi država, to treba da radi kod državni projekt, jer mi tu imamo neke sorte koje su od svetskog kvaliteta. Šljiva ranga, šljiva požegača, to je top topova koji mi moramo da sačuvamo. Ali to, taj top nije komercijalno, nema taj komercijalni moment. Tako da... Zato postoje banke gena gde se čuvaju te materijale. A imamo i sjajne sorte soje domaće. Ali soja u suštini sva nastala... Iz Beograda moja koleginica Mira Soja gaj najbolji. Samo što kaže ovaj gledalac kao naše sorte kukuruze. Ne postoje naše kukuruze, došle iz Amerike. Nažalost, to je to. Zato nisu na Lazarevoj večeri nije bilo kačamaka, nije bilo kukuruze. Nego prosim što se gleda u mori ovih vas... Ne zamaraju se što vi razgovori o ovome? Ne, ne. I dok li ćete se vi boriti s ovom razgovorom? Ja sam očekivao ćete malo žešće reagovati na onu temu agroekonomista i genetiča. Ja sam se danas divio Urošovoj upornosti da sa promuklim glasom... Da progovoriš to. Da se izbori za vaše ideje. I zato sam mu dozvolio da ne prekidam. Znate šta, ona gospođa i baka, kako smo rekli, možda je čak i mlađa od mene, a kaže da je baka i ja sam isto baka. Znači, što je govorila da ona proizvodi i da ona sve to i tako dalje, ali ne može za tržište da proizvede. Pa zato onda će biti svetska glada ako mi tako proizvodimo. A organska proizvodnja, i to vam je velika foliraža. Uopšte ne verujem u organsko i verujte, uopšte ne bih dala pare za organsku ovih hrana. Nije tačno, nemojte tako. Da, e, da. Pa čekaj, što niste ranije krenuli s ovim negodovanjem? Imamo značajne proizvođače, velike proizvođače sa sertificiranim površinama. Ništa im ne veruje. 2300 hektara, 3000 hektara. U Srbiji, da nije njih, Srbija ne bi bila proizvodljiva kao proizvođač organskih proizvoda na inokršu. Tu se opet vraćamo na izbor. Dakle, ja želim da imam izbor. Ja lično konzumiram organsku hranu kad mogu, kad odem na snimanju. Ukusna je hrana, naravno što ne. Ne konzumiram je redovno. Ali hoću kao potrošač da uvek imam izbor i to. Pa ako hoću, evo ja mogu da dođem, gledam TV Happy, gledam tamo, gledam parove, pa uleti neka i ovakva emisija, prevari se ljudi, šalim se. Ali u svakom slučaju u toj emisiji bude prosjeka, bude... Tu organsku šargarepu stvarno tebi ti izabrala. Da ja mogu da odlučim šta hoću. Znači da ja imam izbor, to je nevažno. Zašto ne? Mi podržavamo organske proizvođače grada. Zdravo, organik.
kako izgledaju, kako su loše. Onda prvo pitajte seljake. Čekajte za vašu decu i za vaše unuke. Zar ne želite da kupite? Pitajte vi seljake da li oni mogu da proizvode organsku hranu. Naravno da mogu. Ne mogu, prinos nije nikakav. Pa nije prinos nikakav, ali svaka roba ima svoga kupca. Znači, ako proizvodi organski, prvo šta je problem? Problem je doći do semena, upravo zato što smo mi ostali bez tih autohtonih sorti. Pa se jelo nešto i pre 100 godina. Ja vam to pričam kao čovjek koji inače, da kažem, veruje u nauku i veruje u korisnost pesticida, jer su oni zovu pesticidi. Ali mislim da ljudi trebaju da imaju izbor, pa i poljoprivrednici treba da imaju izbor šta ih hoće i kako da rade. Znači, ljudi su nešto jeli pre 200 godina i bez pesticida. Znači, može da se proizvede organski. I živjeli kraće jer su dobijali razne bolesti od takvih tako proizvedenih biljaka. To je razlog. Ne možete tako prosto, to je mnogo kompleksnija stvar. Bila je loša medicinska zaštita. I to, da. Mnogo tu drugih stvari. Medicinska zaštita i loša hrana. Profesor, ljudi su bili neuhranjeni, nikad nisu živjeli ovako, nikad nisu ovako dobro jeli kao što mi jedemo ovu količinu proteina, ovu količinu ugljenih hidrata. Znači, oni jednostavno nisu mogli da unesu. To je postoji zašto problem dijabetesa, ali to ićemo suviše široko. Hoću da kažem da mogu naši poljoprivrednici sve da proizvedu, uključujući organsku povrće. Traži više rada, a rad košta, a ne može se naći radna snaga. Mi smo nacija koja, nažalost, umire. Nema dovoljno dece. Ma neće deca da idu u polja. Ali ostali su još 2 minute, sad treba sva kaže. Pa imam 30 sekundi, poruku neku poslavlja. Glavna poruka je podržite naše proizvođače, kupujte proizvode koje imaju. I čitajte šta piše. Čitajte šta piše i tražite proizvode koje imaju Dunav Soja oznaku kvaliteta. Pa moja poruka je, znači, treba zdravo da se hranimo i normalno da brinemo svoje deci i svojim unucima. Znači da jedemo sa našeg područja hranu, da znamo iz kog sela, kad bi mogli tako da znamo da kupujemo tu hranu, ali to je jako teško. Nekad smo znali godinama od kog čoveka kupujemo svinju za 29. novembar, pa posle kao niko mi ne vjeruje, smo u Beogradu naduvavali onu bešiku i igrali fudbal s njom. Uroš, imaš 30 sekundi. Moja poruka je, ako vam pukne glas, ne dolazite, ostajte na televiziji i popijte antibiotike na vreme. Profesor, izvolite. Izvolite, profesor. Država mora da učini mnogo više u pogledu subvencija nego što sada čini, jer smo na dnu evropske lestvice po iznosu subvencija i mi smo nekonkurentni sa inostranim proizvođačima i uvozničkim lobijem. Drugo, odaberite svog proizvođača hrane. Kao što treba i svog lekara izabrati. I neka proizvodi za vas. On onda preuzima deo odgovornosti i ako jednom prokocka to poverenje, nikad ga više ne može steći kod vas. To mislite svog, mislite i na pojedinačnog i snabdevača. Na veliku firmu. Jelena, tvoja poruka? Ja kao novinar ne mogu da budem pristrasna, tako da nemam poruku za ovaj put. Naša poruka, a moja poruka, gledajte emisiju Posle ručka, nadam se da vam je bilo ugodno. Izuzetno, hvala na pozivu. Mislim da se malo pričamo, trebalo bi više da se priča, zaista. Mnogo više. Mnogim emisijama. Hvala veliko još jednom. Nadam se da ćeš doći priglasiti. Hvala tebi, Jelena. Poštovani gledalci, bila emisija Posle ručka. Doviđenja, prijatno.